svi koji su ikada radili nekako u publishingu, generalno u ovoj regiji, ja pretpostavljam i na svetu, su u nekom trenutku od CEO-a kompanije i publishera do ljudi koji rade poželjeli da otvore ili rade za taj vok. Mi kad smo krenuli, i dalje je bilo pitanje šta raditi sa printom? I kad smo pravili prvi biznis plan, ok, to je nama nekako smo ga kalkulisali kao marketing tool koji možda nužno neće biti najprofitabilniji deo čitavog brenda, dok smo zapravo sada došli na to da su se globalna kretanja od kad smo mi krenuli do danas potpuno promenila i da print ponovo cveta. Svaki vlog je drugačiji. Da. Trude se, mislim, trebalo bi da bude drugačiji i kroz istoriju jeste bio. I sad ti imaš italijanski vlog gde se svaka fotografija i naslovna strana jeste umetnost za sebe i ljudi koji rade su umetnici na tome. I oni su prosto gradili taj brend da on bude u tom smislu relevantan, da ti za 20 godina kada hoćeš da praviš izložbu ti možeš da uzmeš fotografije iz italijanskog voga. I na tome su napravili veliki uspeh. Zdravo svima, dobrodošli u još jedan Agilast podcast. Pre nego što počnemo sa ovom epizodom, kao i svaki put, pre svega se zahvalimo našim partnerima. Tu su sa nama naravno partneri iz Volta, u pitanju je sajt za kućnu dostavu, kao što vratno i sami vrlo dobro znate. Ukoliko ne znate, lupite pauzu, idite na Volt, napravite profil tamo, iskoristite promo kod sa imenom našeg podcasta Agilast i ostvarite 3x200 dinara popusta na prve 3 poručbine. Dakle, 600 dinara ukupno. Pored restoranskih usluga, Volt vam nudi i brojne druge usluge s različitim prodavnicama, potrepštinama, razno raznim za kuću i vaše domaćinstvo. Pogledajte, link je u opisu ove ili bilo koje druge epizode na YouTube-u. Čekirajte šta Volt sve nudi i uživajte u njihovim uslugama i kodu sa popustom od nas. Također želimo se zahvalimo naravno i našem partneru iz Mazde. Kao što znate, Mazda ima 5 core postulata koji sačinjavaju njihov brand. Jedan od tih je Mazdin dizajn. Jer Mazdin dizajn znači mnogo više od pukog stvaranja automobila kojeg je lepo gledati. Mazda veruje u dizajniranje automobila koji će kod vas izazvati emocionalnu reakciju, baš poput prekrasnog umetničkog dela. Oni žele da imate duboku emocionalnu povezanost i da ste ponosni na ono što vozite. Japanska filozofija dizajna ne razlikuje oblik od funkcije. Lepota i svrha idu ruku pod ruku. Takav je i naš sledeći gost. Posebno smo izabrali ovo zbog teme koju obrađujemo ovoga puta. Naš sledeći gost je Milan Đačić. U pitanju je glavni i odgovorni urednik magazina koji tek treba da se pojavi, odnosno u trenutku kada budemo emitovali ovu epizodu, prvi broj će verovatno već izaći u prodaju. A u pitanju je regionalno izdanje modnog časopisa Vogue. Modne teme su nešto što nije mnogo blisko meni i nešto čega, da li podsvesno ili svesno, na neki način nekako zaobilazim. Nismo imali puno epizoda koje su posvećene modnoj industriji, a svakako je modna industrija jedna od najvećih industrija na svetu, najznačajnijih industrija u svetu koja utiče na brojne stvari, od globalnog zagađenja pa do globalne ekonomije. I izbjegavati takve teme zaista nije primereno, a s druge strane Vogue je svakako jedan od najvećih modnih brendova svih vremena i pojavljivanje jednog takvog brenda u ovom regionu znači i govori puno toga. Glavni odgovorni urednik Vogue, kao što sam već rekao, je naš sledeći gost Milan Đačić i nadamo se da ćemo u ovom razgovoru uspjeti da vam približimo šta to sve znači i zbog čega je to od velikog značaja. Uživajte. E da, i pre nego što počnemo, ne zaboravite da zapratite našu YouTube stranicu, pomozite našem kanalu da raste, da ga vidi što veći broj ljudi i ukoliko vam se dopadne sadržaj, naravno, lajkujte ga i podelite dalje na svojim profilima na društvenim mrežama. Također, želimo se zahvalimo i svima vama koji nas podržavate mesečnim donacijama na Patreonu. Ukoliko želite da nas podržite na taj način i da budete svojevrsni producenti ovog podcasta i obezbedite njegovu dugovečnost i nezavisnost, to možete raditi preko linkova u opisu ove ili bilo koje druge epizode, bez obzira na platformu gde nas slušate, to jest gledate i naravno, ukoliko vam je lakše, možete nas podržati i jednokratnim donacijama, da li kroz PayPal ili možda kriptovalute. Linkovi su u opisu svake epizode. Pogledajte i hvala vam puno na podršci. To je to. Počinjemo. Dakle, da nastavimo gde smo stali pre nego što smo počeli da snimamo. Dakle, pričaš o pravljenju putera kamen o kamen. Si to rekao? Da. Šta to znači? Mislim, ja ne znam šta to znači, stvarno. No. Pa, pravljenje je bilo, mislim, ja sam sad opsednut sa raznim puterima, aha, pečurkama, dodacima za ishranu, suplementima i slično, ali gde god sam probao na svetu, svi prave sa gomilom šećera, dodacima, da, stabilizatora i svega. I zdravac u Čumićevom sokačetu je zapravo fantastičan, jer on pravi tom starinskom tehnikom
kameno kamen, odnosno na kamenu melje, gnječi ili šta već aha, radi, okay. Putere imaš od badema, kokosa? Kokosa, cashew, od svega, indijskog oraha, da. I onda zapravo otkriće taj od kokosa, jer ga nigde na svetu nisam probao i onda možeš da ga stavi, možeš da ga jedeš ili da ga staviš, ne znam, kafu, šta god. U stvari, koja je razlika? Sad razmišljam nešto, pošto počeli smo da pričamo, ali si rekao da si sad popio nekoliko kafa. Ne danas. Ne danas, ne kao ti danas. Prethodnih mesec dana, da, od kad sam krenuo da radim. Pošto inače ne piješ kafu, da, čisto da obrazložimo tu ljudima. Dakle, posljednjih mesec dana si popio nekoliko kafa sa... kokosovim mlekom. Sa kokosovim mlekom. Da, ali zapravo ni nije dobro, jer recimo taj kokosov puter od Zdravca je fantastičan, jer nema ništa, čist kokosov puter i zapravo je zdrav, a bilo koje kokosovo mleko je puno šećera, bilo organic, bilo noe, da nisu dobri kao... A vidiš, nisam upućen u to, ali ja jesam pio kafu sa kokosom dugo vremena zapravo. Ajse. Ne, ne, nego sam pio takozvanu bulletproof kafu, BFC, bulletproof coffee. To sad potpuno novi univerzum svega. Bio je jedan period tamo negde, hoću da kažem 2016. na primer, recimo 17. možda, nisam siguran. Kada sam ja eksperimentisao sa raznim stvarima dok sam radio u prethodnoj firmi u Vajsu i onda smo tad snimali cao neki serijal koji se zvao Psihoaktivna Srbija i snimali svašta i probavali i pečurke i ayahuasku i ovo i ono. I došao mi prijatelj jedan, Johnny, pozdrav za Johnny ako sluša, i rekao mi je, slušaj, kaže, Galebe, ti si probao svašta nešto u životu, jesi probao ti, brate, da se skineš sa šećera? I ja rekao, nisam probao nikad. I on kaže, ajde probaš da se skineš sa šećera da vidiš u čemu je fora. Kao, šećeri su najgora droga na svetu. I onda sam ja to uzeo kao challenge, kao izazov sam. Pa si uzeo kokosovo mleko. Pa ne, nego kada izbaciš kroz šećere iz organizma, malo je teško organizmu da se adaptira da funkcioniše bez šećera. Znači, to je sad, posle je to postalo popularno kao ketogena dijeta, posle je to postala čuvena ketoza i šta ti ja znam. Ali mi smo to malo pre nego što je to postalo popularno. Misliš na šećer generalno iz voća i svega ili samo šećer? I svega. Šećer uopšte, bilo kakav, igde, ikada. Znači, iz ugljenih hidrata, iz, recimo, ne jedeš kukuruz, ne jedeš argarepu, ne jedeš krompir. I koliko si dugo bio na tome? Godinu dana nisam uzeo nikakav šećer. Ni voćku jednu nisam pojeo godinu dana. Ništa. Ništa što proizvodi šećer u organizmu nisam pojeo. Mislim, ja sam riba u horoskopu, ja se pavim na te lude momente, tako da ne možemo i nastavljati. E, i onda kad smo pili, i onda pošto organizam kada ne koristi šećer kao izvor energije, onda on mora počne koristiti nešto drugo. I počne koristi masti. E sad onda počneš da provaljuješ dobre masti, loše, izvori dobrih masti, loših masti i tako masti dalje. Masti su fantastične. Tako je. E, i onda smo provalili, negde Johnny to našao online, ne znam gde, onda smo to probali i stvarno je ludilo. Posebno kada uđeš u te postove pa kao ne jedeš ništa danima, pili smo tu bulletproof kafu, to se zove BFC, bulletproof coffee, koji ide kafa, ide kokos, kokosovo ulje, i ide puter, idealno ghee puter. Okay, znači, i to je kombinacija. Pili smo kafu sa puterom i kokosom. Da. I to je ono, nije za svakoga. Ne. Pa mislim, ta moja sa kokosom je, otprilike, ako je tolika čaša kafa, ostalo je kokosovo mleko i led, da. Pa dobro, ovo je bez leda, nije važno. Ali ovo smo svako jutro smo pili, nas dvojica. Svi smo na regionalnim projektima krenuli da pijemo kafu. Apsolutno, tačno. Ej, današnji datum je... Koji je dan datum danas? Ja nemam pojma. Danas je... Šta kaže, Mare? Četvrti februar, čisto da napomenemo, zato što je važno zbog sledeće stvari. Kada je prvi Vogue otišao u print? Je li otišao u print? Otišao. Prva polovina u petak, druga u subotu. Kako to miš polovina? Mislim, bili smo preoptimistični da ćemo stići u jednom danu, tako da smo morali da rasporedimo na dva dana. U 6 ujutru u petak smo shvatili da fali još 200 strana da se pripremi i onda smo... razdvojili. Wow. Aha, znači taj kao ide, šta, štampa se pola... Pa ne, mislim da to nije praksa, da čak su štampari bili poznani, ok, prvi vam je broj, pa ćemo vam dati tu šansu, ali nismo uspeli da spakujemo za jedno večer. Mislim, prvi put nešto radiš, pa ono, najsitnije detalje, prvi put postavljaš, znaš kao, neće tako biti uvek, nadam se. Dobro. Tako da smo spontano u 6 ujutru odlučili da moramo da podelimo na dva dana, tako da... Okej. Mislim da je već odštampano. Jel misliš da je gotovo? Da, iz prese izašao prvi dan da pomirišeš svež papir? Da. Strava, čoveče. Dakle, kad treba da izađe prvi broj? Sedmog, okej. Znači, ova epizoda će izaći posle toga. Zato je važno da referišemo da trenutak kada snijemo, prvi broj još uvek nije izašao. Da. Puno je
stvari koje bih te pitao sada, ali pre nego što počnemo s time, moram da napomenem, nekako sam razmišljao sam o epizodama koje sam do sada imao i nisam imao puno epizoda koje se bavile modom. Možda sam imao jednu. Jednu smo imali samo, tako? I onda sam razmišljao zašto je tako. Možda sam podsvesno na neki način kao malo izbegavam tu temu, zato što je to jedna od retkih, barem meni poznato, oblasti u životu koje su toliko daleko od mene, koje toliko slabo razumem, da se valjda ne usuđujem da se upuštam u tu avanturu, jer nekako imam utisak da moram da naučim toliko toga pre nego što sam sposoban da vodim razgovor na tu temu. Tako da će ovo biti za mene jedan svojevrsni eksperiment. Nadam se da ćeš da mi pomogneš u tome. Tu smo. Vogue, hteo sam kažem u Srbiji, ali je zapravo Adria. Region. Adria cela, regionalni. Molim te, odakle da počnemo tu priču? Otkud to i kako to da se Vogue dešava ovde na ovom tržištu u ovom trenutku? Svi koji su ikada radili nekako u publishingu, generalno u ovoj regiji, ja pretpostavljam i na svetu, su u nekom trenutku od CEO-a kompanije i publishera do ljudi koji rade poželjeli da otvore ili rade za taj Vogue. Pa isto tako na svim prethodnim poslovima gde smo radili, svi smo imali neki moment optimizma, da je sada trenutak aplicirati i svi smo to i radili kroz karijeru i slali nekakve mailove, pokušavali, tražili, sve kompanije regionalne su to pokušavali, ali nekako je uvek to bio preveliki zalogaj za bilo koga u regiji, nije došlo do nekih ono opipljivih okvira. I onda smo, ja i moj tim, pre recimo 3 godine, malo više sad od 3 godine, nekako ozbiljno seli i kao, ok, sad je to, sad, ajde sad stvarno to da krenemo. I upustili smo nešto što ni sami nismo znali šta znači, ni koliko je veliko, ni koliko vremena treba za to. I sad mislim da smo biznis plan pravili 18 puta, ali samo vremenski smo ga menjali. Ok, ako oni sada nama sve završe ugovore i stvari za 2 meseca i mi spremimo za 6 meseci možemo da izađemo. To je prošlo 3 godine. Da. Tako da samo se onako otvarala nova polja koliko je to zapravo komplikovano. Ali, čini mi se da je zapravo jedini način da uletiš u takve projekte da ne znaš šta te čeka. Apsolutno. Mislim, sad da znam, malo bih kao stao, ok, možda na drugi način, ali... Nema drugačije, jer jedino samo kad uroniš u potpuno nepoznato, onda naučiš da plivaš usput, ali ako znaš šta te čeka, vrlo često ta monstruoznost zahvata ume da deluje parališuće i da nikada ne počne. Počneš da prokrastiniraš, jer znaš, ako počneš, sad moraš to da završiš, a da te čeka i projektuješ sebi svu muku u periodu koji sledi. Tako da to je mnogo sučelični živci i odlučnija volja potrebni za poznat problem nego za nepoznat problem, čini mi se. Mada to opet je mač 2 oštrice. E sada, da bismo govorili o Vogue-u, čak i za nas koji smo prilično daleko od modnih tema, Vogue je ipak nešto što mislim da je apsolutno brand i fenomen koji je svima poznat. Bez ikakvog bez daljnjeg. Ja mislim kao ne ideš ti nekakav, ne znam, McDonald's možda, ali znaš šta je. Da, u svakom tako, trenutku da. Isto tako i ovde. Možda ne čitaš Vogue, ali znaš šta je. Tako da, ali da brend koji ne moraš da objašnjavaš puno. Osim što ćemo danas potrošiti svo vreme na to. Sve vreme na to. Pa znaš kako, zato što je meni pop kulturni fenomen i kulturološki fenomen, Vogue mi je zanimljiv. Kao nešto što traje. Koliko dugo traje Vogue? 130 godina. Mislim da je bilo ove ili prošle godine. Prošle godine. 130 godina. Znaš, to je prilično duga tradicija. To je prilično duga tradicija. 130 godina i sad smo u svom ovom pripremanju došli na arhivske dokumente da je Milena Pavlović Barili 1940. radila ilustracije za naslovne američkog Voga i Vanity Faira. I... Wow. Tako da mislim da naša konekcija sa njima je to datira iz 40. Iz 40. Znaš, koliko smo mi zapravo konekcije sa Vogom imali od tada? Pa mislim imali smo, da, Ruška Bergman je recimo bila modni direktor italijanskog uomo muškog Voga godinama i uradila je najgenijalnije stvari u nekako novijoj istoriji muške mode gde je od Madone, Novaka Đokovića i svih reditelja, umetnika, glumaca na svetu zapravo radila sa njima na tome.
ona iz Takova i ceo svoj život promoviše tu svoju istorijsku, svoje poreklo zapravo, do svih naših modela koji su s godinama imali, mislim da Nataša Vojnović, koja je na našoj prvoj naslovnoj, imala 9 naslovnih Voga do sada i raznih ekskluziva od toga da je Karl Lagerfeld slikao za nemački Vog da dalje, tako da mislim da kao iz naše regije postoji puno konekcija sa, sa tim, imam puno talentovnih ljudi koji su u inostranstvu, koji rade, koji su deo tih. Da, ali pazi, ali s druge strane, modna industrija, koliko se čak i meni ovako sa distance čini, se značajno promenila poslednjih 10-15 godina, kao što si ceo svet između oslog promenio. To mislim da možemo kažemo i poslednjih 3 meseca, ne čak ni 10 godina. Zaista, šta se to tako značajno poslednjih 3 meseca desilo? Svaki dan je nešto drugačije. Ljudi, mislim, mi kad smo krenuli i dalje je bilo pitanje šta raditi sa printom? Mi kad smo pravili prvi biznis plan, ok, to je nama nekako smo ga kalkulisali kao marketing tool koji možda nužno neće biti najprofitabilniji deo čitavog brenda, dok smo zapravo sada došli na to da su se globalna kretanja od kad smo mi krenuli do danas potpuno promenila i da print ponovo cveta i da, da ljudi... Otkud to, brat? Mislim sad kao da li je to neko očekivao, nije, ali... razne svetske publikacije, ne znam, System Magazine, koji su opet nišni, koji iza njih ne stoji neka ogromna kompanija, sada lansirali su još 2 printana izdanja godišnje, potpuno drugog kao supplementa, odnosno System Beauty-a, The Republic italijanski, koji je fantastičan i sada lansira muško izdanje. Mislim da svi povećavaju zapravo i obim strana, i kvalitet papira, i načina koji ga prodaju, i ulažu ponovo u produkcije, tako da se puno promenilo. Da. Ponovo je print pun reklama, brendovi snimaju, snimaju kampanje, mislim da ono kao ponovo cveta. Znaš, sad pokušavam da razumem zašto. Šta misliš kada bi morao da prokljuviš zašto print ponovo, da kažem, ulazi u modu? Kako sranje od rečenice. Sam ću da izađem napolje. Dakle, ako print ponovo dobija na snazi... U ovom periodu sada, mene zanima zašto, kao šta je to što print ima u odnosu na moć interneta koja je ono toliko dominantna poslednjih 2 decenije da to ne opisilo. Ja mislim da se i nakon ekonomske krize i cvetanja medija u nekom trenutku pre ne znam 10-15 godina i raznih ono faza kroz koje sve prošlo, mislim da se zapravo da su se brendovi raščistili, puno brendova je propalo, puno brendova koji su bili pre, ne znam, 7 godina užasno popularni u svetu danas ne postoji. Mislim da je, zapravo, tačno, da. Da je zapravo to čišćenje brendova i ta selekcija koja je ostala dala prostor da neki koji su preživeli i koji evidentno nešto vrede su onda u jednom trenutku uložili sve u digital i rasli su, rasli i došli su do nekih granica gde ti ne možeš previše sada da ideš, ne znam, konkretno ovog pravi sa cifre koje ima na Instagramu, ne znam, 50 miliona followera, to je ono najpraćeniji otprilike mediji. Modni neki, da. I modni, ali kao među možda top 10 medija generalno na svetu, uopšte, uključujući CNN, BBC ili koje već. Ajde da vidimo samo, Mare, hoćeš da proguglaš majke ti kao 10 najpraćenijih medija na Instagramu? Sigurno bi bio negde sa tih 50 miliona samo američki. I onda na to dođe čitavih ono 30 izdanja. Mm. Koliko zemalja sveta ima Vogue? 29. I sada će naš region biti... 29. Da, oh, da, wow, da, nice, da, nice. Da, da. Sad, pre nego dok Mare progugla samo... Tako da mislim da je uopšte to čišćenje i to da su oni dostigli nekakve brojke na digitalu, izveštaj sa Met Gale, odnosno live reporti koji se dešavaju to veče, dostižu milione klikova i svega. I mislim da se onda, da je to nekako dostiglo svoje maksimalne okvire trenutno i onda kao očuvani brend koji na digitalu dostigao ogroman uspeh, ostaje taj print i kao šta raditi s njim nego ulagati ponovo i praviti ga na kuli, onda su samo svi krenuli ponovo tom trasom i onda se i print vratio. Pa da, ali opet razmišljam, evo baš sam relativno skoro video na Twitteru da je glavni i odgovorni urednik Nacionalne geografije je objavio, bio, pa sad kad kažem skoro, možda ima mjesec dana, 2 mjeseca, nemam pojma, da je Nacionalna geografija zvanično ugašena kod nas i da od sad je više nećemo imati, što je, čini mi se, tragično na mnogo različitih načina. S druge strane, opet sa printom je nekako to i razumljivo, ali Nacionalna geografija je bila nešto što smo sakupljali. Znaš, ko nije bila, zbog čega to pominjem, zato što nije bila novina koja se baca.
Znaš, nego ja sam bio, sećam se, godinama pretplaćen na Nacionalnu geografiju, ja i dan danas kod kuće ono sa knjigama, imam isto, police sa stripovima isto. I imam police na kojem... Žute male. Žute, da stoji Nacionalna geografija, da, da, da. Znaš. I, ovaj, i čak mi se desi, retko, ali mi se desi da ponekad otvorim tako nasumično, uzmem neki broj, prolistam i bude tu čoveč, znaš, i dalje aktuelnih i ono evergreen tekstova. A, ali ja nisam šokiran, mislim, činjenicom da se ugasila Nacionalna geografija, zato ne. Što ti opet dolaziš do toga da kao, ne znam, pre 10-15 godina globalne stvari su ti bile manje dostupne na dnevnom nivou, pa nešto što radi Nacionalna geografija US i dalje ako mi prepišemo to u srpsko koje god izdanje, ti to kad pročitaš i dalje tebi to nekakva informacija. Danas, mislim kao, stvari funkcionišu tako da ako, ne znam, američka Nacionalna geografija nešto napravi u printu i ako je to velika priča, ona će u istom trenutku biti na njihovom online-u. Da. I ti ćeš kupiti da bi imao, ali ništa ti ne znači to što će srpska Nacionalna geografija to da, srpska uopšte nije sa stvar srpske, bilo da, koja da, druga da. U svetu, da prepiše mesec ili dva kasnije, isporučiti i ti nemaš ništa od toga. Mislim da je ključni problem zapravo te velike firme, korporacije koje su nekako uzele sve te cool brendove, skresale budžete i drže nekako na ono, u svom minimum. Portfoliju, jer ne znam, sve o čemu smo pričali pre ovog intervjua, priču koju ste vi radili, to neka priča koja mogla bude Nacionalna geografija. Nacionalna geografija nije imala takvu produkciju zadnjih 10 godina nijednom. I što bismo je kupovali? Da, da, da. A to nije samo stvar Nacionalne geografije, to je stvar bilo kog medija. E pa to je sad dobro, znaš, tu si dobru temu započeo, zato što je nešto što sam ja radići kao urednik u drugim medijima i tako dalje, ovaj, nešto na čemu smo stalno insistirali, jeste lokalne priče. Znaš, kao moraš da imaš lokalne priče. Ako, znaš, svi hoće pišu o muzici i onda dolaze sa, ne znam, pričama o nekim velikim stranim izvođačima. I onda sam ja u fazonu, da, ali, znaš, ako pišeš, ne znam, lupetam o Drake-u ili Kanye West-u ili šta god, ono, Beyoncé, o kome god da govoriš, ovaj, šta ćeš da napišeš što je ekipa koja to sluša i to prati već ne zna? Apsolutno. Šta će, znaš, i ako ima neka vest, dok mi to objavimo, da mi to napišemo, to je na svim stranim medijima relevantnim odavno izašlo. Dakle, super je da imamo procenat tih tekstova, ali daj lokalne tekstove, daj domaću produkciju. Ili barem autorske. I na tu temu autorske da imaju nekog ono... E sad, kako stvar stoji tu sa vama? Pa mislim, mi smo naš prvi broj uradili potpuno u našoj produkciji i definitivno smo radili neke stvari koje i do sada nismo. Imali smo snimanje velikog editorijala koji ide na 100 štampanih strana, jedna modna priča koja je snimana u 5 država u regiji, gde je tim od, ne znam, ono, mislim, sigurno učestvovao od 60 ljudi, putovao, išao od Dubrovnika, Sarajeva, Slovenije, Beograda, planine i kao... Čitava poenta jedne priče je bila pokažemo da danas u Beogradu smo slikali na snegu, a za 2 dana smo slikali u Dubrovniku na moru, što zapravo najbolje pokazuje našu regiju, šta ona jeste, koliko je ona zapravo i prelepa i opet velika da ti u jednom danu možeš da ono sa skijališta budeš zapravo sunčaš na moru. Mada se nismo baš sa snegom proslavili ove godine, ali... baš kada smo mi slikali Spring Summer kolekciju, jer kao moraš, da. I što su ono kao kratke stvari, je bio sneg u Beogradu, tako da... Wow, da, strava. Da, to je onaj jedini put kad je pao. Jedini kad je pao je bio dan kad smo mi slikali. Je li to bila srećna okolnost ili... Pa za manekinku ne u tom trenutku, ali za nas kad listamo sada da... da, odlično, odlično. E, sada... Tako da jeste fokus tih i lokalnih priča i lokalnih ljudi i lokalnih produkcija, i uvijek se postavlja to pitanje da li treba preuzimati nešto globalno i definitivno treba ukoliko vocal brand ima pristup nekakvim ekskluzivnim stvarima i to nekako šeruje u istom trenutku, bio to digital ili print, definitivno treba pratiti nešto, jer ako je neki genijalan autor u Parizu radio super intervju sa nekom relevantnom osobom u tom trenutku, zašto ne uzeti to, ali ne može biti samo prepisivanje stvari. Jasno. Model. Jasno. E, doći ćemo do svega toga. Ovaj, sad bih se malo vratio nekoliko koraka unazad i počeo bih zapravo od tebe. Ovaj, ko je ono Milan Đačić u suštini? Znaš, zato što ja sam počeo da gubim, valjda to ide s godinama, počeo sam da gubim referentnu tačku, znaš, pošto kao, koliko punim ove godine? 42, znaš. I onda sam u fazonu. Ovaj, da li... Ti si koje godište? 93. 93. Dakle, snimamo 4 dana pre 31. rođendana. Pre 31. rođendana. Dakle, srećan ti 31. rođendan. Dakle, da li je 31 godina mlado ili staro za glavnog i odgovornog urednika? Jeste glavni i odgovorni urednik? Da, za glavnog i odgovornog urednika, da li je 31 godina mlado ili staro? Ja više ne mogu da procenim uopšte.
A mislim da nekako kako modna industrija, čak i publishing industrija danas dozvoljava sve, mislim da godine nisu nikakva prepreka za to. Mislim da je stvar nekakvog iskustva, znanja, poverenja nekih ljudi koji su iznad tebe, tako da mislim da su godine najnebitnija stvar. Ali u tom stvar. Pogledu, kad govorimo o iskustvu, zato te i pitam. Znači, okay, glavni... Čekaj, prvo prelistamo prvi broj pa ćemo vidjeti. Da, polako, ja sad ga nemam, tako da moram da ti verujem. Sve na poverenje. Na poverenje. Dakle, ako zato i govorim, iskustvom je važno. Jer ako si ti sada glavni odgovorni urednik Voga sa 31 godinom, šta to znači zapravo, kako je izgledao tvoj razvojni put? Gde si sve radio, šta si radio, kad si počeo da radiš? Mislim, nije mi strano, jer ja sam praktično na kraju srednje škole počeo da radim na televiziji. Evo me. Da, tu sam. 20 plus godina kasnije i dalje sam tu, znaš, na neki način. A, mislim da, ono, teško je govoriti o sebi, ali da kao, mislim da imam dovoljno iskustva, imam, ali da li sam dobio potvrdu za to nekakvih ljudi koji, čiji mišljenje je bitno, jesam. Mm-hmm. E sad, kao, krenuo sam da radim u Elu, u magazinu, u trenutku kad je on bio... u srpskom izdanju. Kad je to bilo? Pre 11, 12, sa nekakvih 19 godina, što je sad, wow. da. Šta si radio tamo? Da, pa krenuo sam kao intern i onda sam ono, malo po malo napredovao dok sam došao do pozicije fashion direktora, ali je to nekako fantastično iskustvo što sad tebi u inostranstvu, ne znam, u Parizu, modni direktor izdanja, znači da ti nekako pratiš modnu scenu, pratiš dizajnere, pratiš nekako isključivo tu jednu nišu, iako nije niša jer je to nekako core magazina, i to je tvoj posao. Urednik kulture se bavi kulturom. Kod nas to nije situacija. Mislim, ti u timu možeš da imaš tvoju titulu koja god ona bude, pa se baviš svime. I onda sam je nekako prošao tu treningi sa Sonjom Kovač, koja je bila možda najbolji urednik bilo kog medija kod nas u tom trenutku, pa i do danas, koji i napravila je da L bude stvarno nekako kulturno jedan od relevantnijih medija u tom trenutku, tako smo prošli sve. Od pravljenja budžeta, problema jedne nemačke kompanije, problema jedne kasnije kupljene od strane srpske firme, čitavog nekog sistema, strukture, od toga da kao, ne znam, radiš snimanje sa, pričali smo o Borkom Pavićević, do toga da radiš sa nekakvim potpuno mladim umetnicima, tako da je to nekako bila škola i trening koji danas ne može baš da se osjeti. Nema tih ljudi. Neko ko danas počinje ne može na taj način da... Da, znaš, još ako kažu... Nema više kao te neke borke s kojom odeš na snimanje i nemaš pojma kako će to da izgleda i šta će da ti kaže, niti imaš iskustva, tako je to baš bilo onako... Da, nema nam nažalost ni borke više. Mislim, to je samo ono 0,05% ljudi koji su u tom trenutku bili... Da, ali to je zanimljivo kad kažeš pre 11 godina, to je tačno, sad je 2024. pre 11 godina 2013. i to je neki, ajde da kažemo, poslednji trzaj kada su mediji još uvek imali na neki način tu vrstu integriteta i principa rada, ne u potpunosti, to je već sve dosta dobro i meri izgubljeno, ali kojih sada više nema uopšte. Znači, ono, imperativ brzine društvenih mreža, ono, clickbait naslova i tako dalje, to je sve otišlo. Ali to je krenulo negde, ajde da kažemo, 2015. možda tako. Mi već tada kad smo radili nismo imali nikakvih dodirnih tačaka sa websajtom. Tako neki drugi samo tim bio koji sedi na drugom spratu, da, kači nešto što nema veze sa tobom i niti mi mislimo se mešamo njima, niti oni nama, kao potpuno, a danas je nezamislivo da ti imaš odvojene ono, odvojene firme unutar kao jednog brenda. Koliko je to neverovatno. A tako, to je juče praktično, 10-11 godina je juče, da, kao da nemaš nikakve veze sa webom. Ja znam da smo mi recimo bili na nekim sastancima u inostranstvu, da li Berlin ili šta ti ja znam, dok smo radili za Vice, i vraćamo se puni utisak, ali to je sad nekad, 2015, 16, recimo, 17 čak možda, vraćamo se i kao ne možeš da veruješ, kao glavni, kao sastancima redakcije sa glavnim i odgovornim urednikom, kao sa leve strane sede kao ljudi za društvene mreže. Znaš, jer kod nas je tada... Šta rade tu? Šta radi kao osoba za Facebook, kao pored glavnog i odgovornog urednika, što je bilo nezamislivo. Kao, znaš, dođeš i kao pod utiskom si, nije bitno šta si sve video i radio tamo. Imaju osobu za Facebook. Imaju osobu za Facebook koja sedi pored glavnog i odgovornog urednika. To je djelovalo ludilo. I dalje kod nas, ovde, je i dalje ista ta reakcija. Kao, mi dalje nismo došli do tog levela da naši mediji imaju osobu za Facebook. Misliš da nismo? Trebalo bi da jesmo. Pa mislim da ne, iskreno. Zavisi koji mediji šta, ali na taj način da se podrazumeva, mislim da ne.
Da, nisam siguran, čovječe. Mislim, ja te neke ja, ja, ja kao da. Iz mog vidokruga, mislim da ne. Ja sad već od 5 godina nisam deo nikakvog ono medijskog sistema, pa nemam pojma, izgubio sam kontakt. Ali mislim da je to već bilo posebno za Facebook. Ja možda, ne znam, znaš, ja bih sad imao posebnu osobu fazon za TikTok, posebnu osobu za Instagram i za Facebook. Ja mislim da bi sad za svaku mrežu fazon imao posebnu mora, osobu. Mislim. Bukvalno. Nije realno i dalje na našem tržištu, ali mora. Ali je zanimljivo iz pozicije tebe kao glavnog i odgovornog urednika, ok, doći ćemo do toga, ali kako se sada umrežava sve to i kako, šta je to što print daje na značaju u odnosu na sve ovo doslovno? Koja je to dodatna vrednost koju ti print daje, koju ovi ostali nemaju? Zato što ti u printu i dalje imaš tu mogućnost da napraviš nešto iza čega stojiš u nekakvom umetničkom smislu, kreativnom smislu. Ti možeš da snimiš editorijal koji je i dalje nije u fokusu nekakav brand ili roba ili nije u fokusu, ne znam. Znači, potpuno možeš da daš sebi slobodu i da napraviš nešto što misliš da je fantastično, što će ljudi da kupe, čuvaju kao što ti čuvaš Nacionalnu geografiju, nešto pročitaju što je više timeless, a na webu i dalje svi možemo da napravimo fantastičan umetnički video, igre svetla ili nečega, ali taj video nikog ne zanima. I onda ti na svu zapravo digital produkciju radiš ipak malo nešto što ljudi hoće da vide i da postigneš time neki rezultat koji je komercijalniji. A koliko će se onda sadržaj iz printa preklapati sa sadržajem sa weba? Pa to je čitava neka struktura koju Condé Nast zahteva i sa kojom mi radimo, koja je 360, u smislu da postoje stvari, tačno znaš, iz printa, u kom trenutku se kače na web sajtu celom, recimo glavni intervju istog dana mora izaći na digitalu. Postoje neke stvari, ne znam, ako smo radili intervju sa tobom u printu, nećemo ga preneti na web u potpunosti tako, nego ćemo raditi dodatne stvari, praviti nekakve povezane priče, tako da postoji cela strategija iza toga. Da, e sada, dakle, u Elu si radio, kažeš, pre 11 godina da. Kad već si počeo zapravo. Da. Kao ono što se kaže stažista, da. Jel tako, stažirao si u početku i onda si ovaj, napredovao do pozicije, što si rekao, modnog direktora, da. Jel tako? Da. Ovaj, a potom? Onda smo tu nekako, bilo je dosta, mislim u nekom trenutku više ne možeš ni da napreduješ, ja sam mislim, dalje bio tad jako mlad i sjećam se da trenutak kada sam kao rešio da neću više ostati u firmi i da idem dalje, to je bilo dok sam bio na plaži i pio mojito koji nikad vratno više nisam pio i ono poslao sam mail, više. Bilo je dosta, da, to su te kao mladalačke stvari, jel kao u suprotnom, da sam ostao tamo, vjerojatno bih i dalje bio tu i ne bih imao nikakav razvojni put toga. Ali to je zeznuto, vidiš, znaš, imaš ljude koji intuitivno, instinktivno, kako god, ili neki retki, kao planski, prepoznaju kada je trenutak da se ide dalje. Ovaj, to nije stvar koja se tako često viđa ovde. Znaš, u inostranstvu, u razvijenim sistemima, gde imaš neku vrstu stabilnosti ekonomske, planiranje karijere je prirodna i normalna, prirodno i normalan proces. Prirodno i normalno da svakih ne znam koliko daš otkaz i promeniš posao. Da, ali zašto imaš gde da odeš? Tako, imaš gde da odeš, imaš neku vrstu društvene imaš stabilnosti. Imaš tržište i to je to. Na koju možeš da se osloniš. Da. Pa čak ovde i da si nemaš. U Španiji, tebi je i dalje francuska tržišta, kod nas nije. Tu si gde si, nemaš gde. Tako je, naš. I onda odvažiti se je ipak nešto veći rizik. Jako ne. Ludo, ali se uvek ispostavi kao jako pametno. Ne bih rekao baš jako ludo, znaš, ali jeste rizik. A mislim, u trenutku kad ti nemaš nikakav backup, dakle, nije baš da nije ludo. I mislim, to što kažeš, da. Kao ono, vratio sam se vratno iz te Barcelone i popio posljednji novac koji sam imao, vratio se i kao, okej, okay, šta sad? Da, mislim, da. Ali ne, drugačije ne mogu da se dese stvari, barem na način na koji ja funkcionišem. Okej, okay, i onda? Do sada se nije ispostavilo kao greška. I onda je prošao nekakav period raznih stvari gde sam ono kao malo išao, putovao, istraživao nove stvari, radio razne, ono kao i ovde i van nekakve projekte. I onda smo kao, okej, okay, svi se zaželili kad jednom uđeš u taj kao publishing svet, kao vraćaš se ponovo tu. I onda smo se ponovo okupili, sličan tim kao u Elu, dodali nekakve nove ljude i krenuli da radimo na projektu koji je tada cvetao u svetu. To je bio Biro 24/7, ruski brand koji je nastao u Rusiji i doživeo globalno jako veliki uspeh. Ali smo uleteli u taj projekat u nekakvom međuprostoru, odnosno u prostoru kada su oni taj brand selili iz Rusije i kada je čitava ta
ruska, onako zlatom okićena ekipa otišla u London, uzela kancelarije u centru Londona, mi ćemo sada da pokorimo ceo svet, uzeli jako puno ozbiljnih ljudi iz industrije koji su se doselili iz Australije, od svuda u taj London i krenuli da rade zapravo na globalnom razvijanju Biro brenda, uložili jako puno novca, to je sve nekako bilo u tom trenutku čak krize, a to je bilo 2019. Znači, ne toliko davno. Okay, da, ono kao najgori period u suštini, ono kao niko više nema ništa. Oni su tako ulagali i 2,5 godine su oni spremali taj projekat u Londonu. Kad kažem 2,5 godine spremali projekat, mislim 2,5 godine tim od ne znam koliko desetina ljudi u Bond Streetu svaki dan sedi u svojoj kancelariji i nema nikakve prihode. I onda u trenutku kada su oni lansirali projekat, mislim da je to bio, ako se ne varam, januar, i u martu smo se mi videli sa njima na nekakvom globalnom summitu ili šta god u Parizu. Mi smo se vratili 10. januara sa Paris Fashion Weeka u Beograd i 11. je krenuo lockdown. A u Londonu je bio 5 puta gori nego ovde. Misliš Marta, ne januara. Marta, da, izvini, Marta. U Londonu on bio 10 puta gori nego ovde i sad taj projekat koji se spremao je samo ugašen. Urušio Pokušavali se, su da funkcionišu malo na početku i onda je samo bilo, sad je dosta. Da, tako smo upali u razvoj projekta u trenutku kad se... Da, slušam. Da, kad se taj projekat globalno malo raspadao. Aha. I onda je krenulo u tom smeru, jedna po jedna licenca su se gasili, Singapur, trala, tako da je to spalo od nekakvog broja od 10 licenci na sad, ne znam, nija 4, 5, šta god. Da, samo gledam, to pokušam da setim, ima još jedan brand, da, jeste, upravo sam, dakle, bio je tačno taj period kada su se pojavljivali ti brendovi koji su dolazili iz Rusije. Da. Koji su pokušavali zapravo da zauzmu to takozvano zapadno tržište, ono, njihovim sredstvima. I dosta su dobro uspevali. Mislim, biro koji je nastao u Rusiji je bio otvoren u Australiji, Singapuru, okej, imao i te neke zemlje oko Rusije. Hrvatska je bila druga zemlja koja je otvorila i mislim da je to u tom trenutku bio najbolji regionalni mediji kod nas u tom nekakvom lifestyle segmentu. Mm. Tako da smo onda upali u taj nekakav bezveze međuprostor i to nekako kad očekuješ da radiš ipak u nekakvom sistemu i da dobijaš nekakve stvari od njih, to nije postojalo i onda okej, i tu je došao nekakav kraj toga. Jasno, da. Možda malo dramatičniji nego u Elu, jer su se razne stvari tu izdešavale i ti si nekako stariji i to je tvoj projekat, više si u to uložio i emotivniji si. I onda je to prestalo. I istog dana, kada smo završili sa tim, smo bili u fazonu, okej, sad je trenutak za Vogue. Ali doslovno isti dan, ne sad kao 3 dana kasnije. Znači u danu kada gasiš milion vatri, kada se sve obrušilo na tebe i stvarno su bile tu nekakvo interne drame ili šta god, mi smo bili pozvano, ok, sad je vreme da krenemo u to. I onda smo krenuli u to i taj proces je trajao 3 godine. I jedino što mogu kažem posle tog procesa jeste... možda ću biti više trash nego ti na početku, ali pazi šta želiš, možda ti se ostvari. Zato što krenuli smo da radimo to i bili smo u zonu bit će mnogo brže, onda se u te 3 godine tvoj život potpuno promeni i moj život je došao na ono što sam ceo život želeo da on bude i onda se zvanično desio taj Vogue, ja sam bio, aj sad nazad kući, idemo da radimo. Tako da, sad ću da im pričaš malo o tom procesu, tom putovanju, pošto su još neke zanimljive tu stvari tu u vezi sa tobom, ali ono zbog čega sam pogledao malo pre, samo sam teo da proverim, da ne bude da izmišljam informaciju, ali recimo, evo, to si u pravu, dakle, nešto si malo pre govorio kako su brojni brendovi pre 7 godina bili cool, sad i više ne postoje. Znaš, recimo, jedan od takvih je upravo brend za koji sam ja radio, Vice, znači, Vice je bankrotirao pre nekoliko meseci, su zvanično proglasili bankrot i sad gase. ID prodat Karli Kloss koja je manekenka, da. Oni su to celu tu grupaciju potpuno razrušili i nema. Nema, to znaš. A onda se umeđu vremenu pojavio bio i magazin koji zove Calvert Journal, koji je isto ruski. Koji je tako pokušavao na talasu toga što su napravili ono Dazed and Confused, pa potom Vice i tako dalje, da napravi istu stvar. Sad ne znam da li su oni pukli, da li su oni zatvorili. Aj pogledaj samo Calvert Journal, da li postoji dalje, Mare, majke ti. Aj si vidio ti za ove brendove? Jesam, da. Ovo je lista iz ove godine. Najprećenijih medija. Vogue se nalazi na 18. mjestu. Wow. Mislim što je...
Ovaj, na 18. Ko je, je najprećeniji mediji na svetu? Nike. Mislim, ne medije, ovo su generalno... Ne, govorim o medijskim kućama. Pazi, ako je među najprećenijim na svetu 18. onda među medijima sigurno prvih 10. Od medija, da. Mediji? Čak ni, samo medijske kuće me zanimaju. Pa dobro, ovdje ima i to isto. Ovo su prosto svi brendovi. Ok, medijskih kuća... Medijski pre Voga, šta imamo? Ajde da čujemo. Nema ništa od medijske... Onda sam skromno rekao prvih 10. Malo si se razočarao, a ti sam lakše. Ovo 433, ja ne znam šta je to. 433, ne. To nemam pojma šta je. Ima nekih modnih kompanija pre Voga, ali nećemo o tome. I ima National Geographic i drugi. Ok. Ovaj, to ima, dobro, NASA, ništa, ovo su sportski, Marvel je 10, recimo. No, medijske kuće, isključivo medijske kuće. Nema da tražiš, nema. Znači, prva medijska kuća na kojoj nalazim je čekaj bre, Netflix, Apple, YouTube, evo ga, BBC News, 52. mesto. Wow. Sa 26,9 miliona. Wow, dakle, Vogue ima 49 danas, samo da. Američki. Samo američki Vogue, da, to je, boga mi, da. Dosta ozbiljna brojka. Da. Ozbiljna brojka. Evo, pogledaj sad taj, da li taj Calvert Journal i dalje postoji, nemam pojma. Pošto čini mi se da je baš se pojavio od niz tih brendova, kao što pominješ, koji su došli i nestali. A mislim, jako puno njih su bili fantastični. Mm. A prosto su se stvari desile, tržište se promenilo, išao si u raznim smerovima. Teško je nekako verovati u jednu estetiku, u jednu priču i to gurati do kraja i to kad propadne, to je ono. Da, ali to ima i tog zanimljivog fenomena da se na kraju ispostavi da ipak neke stvari koje traju dovoljno dugo kreiraju jednu vrstu inercije kroz svoju tradiciju koja na neki čudan način danas ne možeš danas da je stvoriš, ne možeš danas da je kreiraš. I onda svi ti neki mladi brendovi koji počinju doživljavaju taj ono crash and burn, znači vrlo veli, ogroman procenat njih dođe i nestane, jer jednostavno možda se kače na estetiku, možda se kače na trend, možda se kače na način i principe rada tih giganata poput Voga, ali nažalost nemaju 130 godina tradicije da kreira određenu vrstu inercije koja će da ih održi na površini u životu, nego ipak se igraju sa konceptima kojima nisu dorasli. I to je sad kao kako kreirati to danas, to je jako veliki... Ne može. Da. Mislim, u to ne treba ni ulaziti. Ovo se promenio u svo to vreme i svako, kada pravi nekakav mood board, uzima sigurno fotografije iz, ne znam, italijanskog Voga, kada je Franka bila urednica i Steven Meisel slikao, koji su stvarno se bavili ozbiljnim svetskim fenomenima, društvenim, prvi black issue kada je prva crna manekinka bila u nekakvom izdanju, zagađenje okeana, mislim kao moda je stvarno bila u tom trenutku pokretač ozbiljnih pitanja i to stvarno jeste bilo. Ti danas ne možeš da postaviš takvo pitanje kroz jedno snimanje. I onda sad neki mladi entuzijastični ljudi koji kreću u fazonu su mi sada menjamo, rušimo patrijarhat našim modnim snimanjem. Mislim, ne može. Nemoj to ni da radiš kao promenila si fotografija i sad i to što Vogue radi posljednjih godina nema tu snagu. A samo zato što ta pitanja više ne možeš da postaviš. Ne možeš ti više modnim editorijalom da postavljaš pitanja zagađenja planete. Da. Ne, možeš na drugi način, ali... Da, šta bi onda bile sad aktualne? Ajde, čekaj, doćemo do sadržaja. Zanima me još malo ovih nekih stvari okolo koje bih da razumem pre nego što se bacimo na sam sadržaj. A to je, kažeš... počinje, rešili ste, kad kažeš mi, ti i tvoj tim, ko su ti ljudi, tvoj tim, koliko vas je rešilo da uzmete Vogue? I šta to znači vi ste rešili, znači licenca Vogue? Vi rešili. Pa ne, nego kao licenca koja je ovde je vaša zapravo. Da, vas, da, mi smo vlasnici licence. Ko vas? Troje. Vas da, troje da, ste vlasnici licence, da. Znači ne radite za neku firmu koja ne, je... Ne. Pa to pitam. Da. Šta se to znači? To znači jako puno ludosti gde ti sada... shvatiš i hrabrosti da ćeš ti da ideš u nekakav ogroman regionalni projekat, a da nisi velika publishing firma iza koje stoji infrastruktura od jako puno to, ljudi da. I da imali smo dobre kontakte koji su zapravo uvek ono, ključna stvar u svemu, da smo zapravo došli do konde nasta na pravi način i da smo onda zapravo ušli sa njima u te nekakve potpuno basic sastanke gde ti nekome moraš da objasniš šta je naša regija, zašto mislimo da je dorasla, da tu bude Vogue, za kakvo je advertising tržište, apsolutno, mislim,
koji su problemi koje naša regija nosi sa sobom i na koji način naći zajedničko ime za tu regiju i zašto to danas treba da bude regionalno, tako da, da je tu bilo jako puno sastanaka i stvari koje smo radili, što stvarno mogu kažem da smo definitivno uradili na dobar način, jer u trenutku dok smo mi bili na nekakvom piču sa Conde Nastom, u tom trenutku nekoliko regionalnih kompanija takođe apliciralo za licencu za Vogue, ok, tu smo gde smo, znači da smo nešto uradili. Znači niste bili jedini treba... konkurencija? Ne. A kad čuješ da neko hoće, onda hoćeš i ti, kao, nemaš tu hrabro sad da počneš prvi, jer kao, sad pa mislim, to se ne isplati, to je glavna stvar, mislim, znate vi koliko košta ta licencija, onda kad čuješ da neko to krenuo da radi, kao, ako može on što ne bi mogao ja, tako da, krenuli su razni ljudi, ali, da. Mislim stvarno da smo neke stvari uradili na drugačiji način, čim je Conde Nast ostao do kraja sa nama, tako da je to bio jako komplikovan put pripremanja prezentacija, sastanaka, odlazaka u London, svega da bismo bili tu gde jesmo. E sad, postavio si jedno pitanje koje mi je vrlo zanimljivo, zanima me na koji način ste vi to odgovorili. Dakle, početkom 2000-ih godina, kada su krenule sve te neke velike promene ovde, šire društvene da se dešavaju, počela je da se rađa ta ideja o kao regionalnom prostoru, kao jedinstvenom kulturnom prostoru. I tada su ti glasovi bili onako skromni i ne toliko popularni, šta ti ja znam. I pokušavani su razni regionalni projekti, od, ne znam, Hipo, Alpe, Adria, Banke. Adria je tada bila D reč. U svemu. Sve bilo Adria. Svako ko ima dovoljno budžeta da nešto uradi, dodao je Adria. Da. Ne možeš da kažeš Balkan, jer ješ uže od Balkana. Da. Ne možeš da kažeš bivša Jugoslavija, jer to niko neće prihvati. Sada se govori poslednje vreme često region, ali tada je Adria bila baš reč. Onda lupe, da kažem, on imao si od Hipo, Alpe, Adria, Banke do... koja ne znam da li postoji dalje, da imam predstavu, te banke isto dolazi, nestaju lude, do MTV Adrije za koju sam ja radio. Svega, da. Ali smo mi imali ozbiljno... Pa ili Vice bio Adrija? Ne, nije bio. Znači, i onda, recimo, problem je sa MTV-em, mi smo imali, ono što smo mi shvatili da je veliki problem, jedan od brojnih problema, jeste što u suštini kada praviš kao mediji, koji smo mi radili tada, nije postojalo mnogo zainteresovanosti i brige uzajamno što se tiče bivših zemalja u regionu za sadržaj. Dakle, svaka je gledala manje više u sebe i ono što bi trebalo da bude regionalni sadržaj nije uspevao da prolazi tako dobro. I mislim da je niz tih projekata pukla. Naše. Sad kao 20 godina kasnije, odnosno manje, pošto je to MTV-a nema malo jače od 10 godina, ali u suštini to priča koja nije uopšte zaživela. Znači, evo, toliko godina kasnije sad vi pokrećete ponovo jedan regionalni projekat koji opet ima naziv u sebi Adria i zanima me šta se to promenilo umeđu vremenu. Da li se nešto promenilo? Da li je trenutak sazreo? Ja mislim da jeste i super kad smo se videli kada si rekao da kao svi su tada pokušavali, sve je bilo Adria, ljudima ni nije bilo jasno šta i samo nekako jedno po jedno krenulo da puca, nekakve kompanije i firme su opstale i sačuvale su taj naziv Adria. Mislim da nije postojalo ništa drugo što je moglo da objedini ovu regiju, iako se Srbija nekako uvek šlepa uz taj Adria, jer kao ne izlazimo na to Jadransko more, ali tu smo i mislim da je to nekako globalno najprihvatljiviji naziv trenutno za čitavu ovu regiju i mislim da puno firmi velikih, globalnih, L'Oreal Adria ili bilo koji je uspeo da održi i sačuva na pravi način taj naziv, tako da su ljudi to prihvatili, to postoji, a mislim da je kod nas ključna stvar to što mi se ipak bavimo nekakvom umetnošću i ti ljudi koji jesu nekako ljudi o kojima ćemo i pisati, koji su naši saradnici, sve vreme rade zajedno. Kada imaš izložbu, ti imaš umetnike iz cele regije koji su zajedno na toj izložbi i dele iste probleme i dele iste male budžete i putuju međusobno i razmenjuju stvari u galerijama. Tako da, mislim da je to nekako dobar primer voditi se tom art scenom, da. Jer ona jeste već zajednička. Ljudi rade zajedno u, ne znam, muzeju, Rijeci, naši ljudi izlažu. Tako da to jeste nekako sistem koji funkcioniše. I samo smo se na to nadovezali i proširili na druge stvari. Danas mislim da je potpuno, ako je Smilaš Banić snima seriju, film ili šta god u Bosni, ti apsolutno ne tretiraš
to kao nekakav bosanski projekat. To je sve sad nekako tu naše. Mislim da kad se dese velike stvari, svi ih prihvatimo i prigrlimo da su naše. Tako je, da, to si lepo rekao, to mi se sviđa. Znaš, i onda kada malo bolje razmisliš, ima sad niz tih nekih regionalnih projekata koji rade od projekata na pomirenju, od, ne znam, deklaracije o zajedničkom jeziku do različitih nekih stvari, ti vidiš da zapravo sa više frontova sad to dolazi negde i kao da sazreva nekakav prirodan proces. Što i jeste, mi smo, mislim, na isti način razmišljamo, iste probleme delimo koja god zemlja da je tu, mladi na isti način razmišljaju, okej, neki mogu sutra da odu se ocele za 5 minuta i ostanu u Evropi, ali mislim tu smo posebno Hrvati i Slovenci sa svojim EU pasošima. Da. E, ali vidiš, to je zanimljivo, ako ćete imati print, imaćete print, tako. Prvo pitanje, ali imate kancelarije u svakoj bivšoj Beograd, Zagreb i nešto manje u Ljubljani, što sad kao i dalje znači, setujemo. Da, Zagreb, Beograd, Ljubljana, tako smo mi imali na MTV, to vidiš. Sve isto. Sve isto. 15 godina kasnije ću voditi podcasti. Mada smo imali neki mali ofis, čini mi se, ili barem ljude koji su se negde okupili u Sarajevu takođe. Ne, ljude drugo, imamo i mi ljude koji su saradnici u svakoj zemlji koji će raditi, pisati i producirati nekakve stvari. Druga stvar u vezi s tim, ako ćete imati štampano izdanje, na kom jeziku će biti? U rano jutarnje časove najteže teme, šalim se. Mislim da smo uradili najlogičniju stvar, razgovarali smo sa 1000 ljudi iz cele regije i zapravo radimo jedinu stvar koja ima smisla, to je da svaki autor piše na svom jeziku. Da, što znači da nećemo prevoditi nekog ko piše na hrvatskom ili sa srpskom, čak imamo intervju sa Anom Roš koji je na slovenačkom, tako da stvari su ostale takve kakve jesu. I imamo QR kodove za prevod na engleski i za sve druge stvari, tako da jedino ima smisla. Drago mi je da ste intervjuisali Anu Roš. Ne znam koliko je Ana Roš popularna u Srbiji, ali mislim da bi za nju trebalo više ljudi da zna de facto. Da, mislim, kada imaš švog, nekako ideš sa stvarima u koje veruješ više nego stvari koje, jer ti imaš brand i svako će ga kupiti. Da, i onda ako ga napraviš da je još cool uz to, dobit ćeš i neke ljude koje možda ne bi, tako da ti ta platforma daje mogućnost da intervjušeš ljude koji nisu celebrity i opšte popularni i da ispričaju neku dobru priču. Da, pa dobro, pazi, Ana Roš je u svom svetu gastronomije superstar. Mislim, to je super. Odeš na Netflix, odgledaš i... Ja, ali vidiš, zanimljivo je, jesi provalio to, govorimo o serijalu Chef's Table na Netflixu, ona je u prvoj sezoni. Da. Ona je u prvoj sezoni Chef's Table-a, samo jedan šef nema nijednu Michelin zvezdicu, to je Ana Roš. Da, i danas ima 3. 3 ima umeđu vremenu. I ona je tipa nešto 2 dobila odjednom, ona nije imala jednu nikad, nego kao dobila 2 zvezdice odjednom. Fascinanto, volio bih onu Hiša Franco. Mislim da je jedini šef među 10 najboljih na svetu koja je žena. Jel da? Sad me uzmi onako da prove. Evo ga, Mare, googlaj, Mare, googli. Skoro je bilo to, ta dodela nagrada. Nešto jeste među 10 najboljih na svetu, ja bih rekao da je jedina žena među 10 najboljih na svetu, ali Ana Roš je baš fenomen, njen koncept Hiša Franco, taj restoran njen je stvarno fenomenalan. Mi nažalost kad smo je slikali u Ljubljani, to se desilo doslovno 5 dana nakon što je zatvorila Hišu Franco, jer ne radi 4 meseca, tako da otvorila je novi restoran u Jazz Hotelu u Ljubljani, tako da smo više razgovarali, pričali o tome, što opet kao Hiši Franco svi znaju sve, možda ne, ali fantastična stvar, možemo ići čak zajedno na neki road trip. To bi bilo dobro, ja planiram već duže vreme da odem i nikako da isplaniram, jer ja kad planiram stvari, bože sačuvaj, to neko mora meni to da isplanira. Ja sam apsolutno nesposoban. Ja tako samo imam želje, neke ambicije koje, boga pitaš da će s time se desiti. U svakom slučaju, to je zanimljivo, dakle jedini problem je sad s tim jezicima što malo je za tržište slovenački i makedonski su malo nezahvalni za razumevanje čitanje za veći deo populacije i kao kako ste se s time izborili ili će to samo tako da ostane u originalu baš od briga? To će ostati tako u originalu. Mm-hmm. A website imamo na čitav deo sajta na slovenačkom gdje će sve stvari biti prevedene da kao taj everyday life olakšamo. Mislim, ti kad kupiš print imaš mjesec dana da ga
pročitaš, prelistaš, mislim u Vogue su nekako reklame sastavni deo Jasno. Sadržaja i kao kad izađe najveći broj na svetu, on je najveći ne zato što ima najveći broj editorijala intervjua, nego najveći broj reklama, kao to je deo sadržaja, ti nekako to gledaš, listaš, da. Čuvaš, nađeš ono kampanju od pre 20 godina, sad kad smo radili po arhivi, ti shvatiš zapravo tu istoriju fotografije, gledaš kroz advertising, koliko je to fantastično. Tako da nekako mislim da je Vogue i to, i da ga prelistaš i da ga pročitaš, i sad ako ćeš da pročitaš Ana Roš intervju koji je na Slovenačku, mislim, skeniranjem jednog QR koda u mesec dana ćeš imati vremena kad da uradiš, da, a mislim da je dosta nekako znači, ispravno raditi na taj način. Ima smisla. Mi, mislim, mi smo mogli da štampamo i ceo broj samo na slovenačkom, ali onda to više nije ta Adria o kojoj pričam, onda nije, to nije više, to je onda Vogue Adria slovenački edition. Mislim, šta, onda ga sad nekako selimo da bi zadovoljili nekakve forme koje možda ljudi očekuju, tako da... Da, to si upravo, znaš, vidjet ćemo, baš me zanima kako će to da prođe, bit će ovo dobar eksperiment. Test. Pardon. Pa jeste, znaš, bit će ovo dobar eksperiment, ali sviđa mi se zato što na taj način vi zapravo stupate na jedan teren koji se drugi ne usuđuju da zakorače. I to je vrlo zanimljivo zato što iskoračavanjem u nepoznato se nosi jedan veliki rizik, ali ako uspe, sva nagrada je tvoja. Znaš. I s obzirom da si jedini u tome, nemaš kao loš primer i kao, ovi idu isto tako loše. Mislim, ti postavljaš taj sistem. Tako je. I daješ sve od sebe da on uspe. Ali nemaš ni referentnu vrednost na osnovu koje ti je onda sad sve znak pitanja. Da. Znaš, i ne znaš kako će da se reaguje i kako će da prođe i koliko će to da se zadrži. To je sad veoma... Imamo već nekakav kao... Nekakve podatke Conde Nasta globalno i recimo... Šta su, koje to podaci? Pa konkretno što se tiče jezika i regije, mislim da posljednja dva projekta koji su oni otvorili jeste bio... Vogue Skandinavija, za čitavu Skandinaviju, isto 5 ili 6 zemalja unutra, svaka zemlja ima potpuno drugačiji jezik i to danski i švedski su više različiti nego srpski i hrvatski. I oni su napravili sve na engleskom. Okay. Imaju problem, kao ljudi reaguju na to ne tako sjajno, ipak im treba taj local touch u tome, tako da je to bio dokaz da ok, mi smo imali opciju da krenemo na engleskom jeziku. Da, ali nije to to. Nije to to. A i kod nas značajno manji procenat ljudi govori engleski. I to je tačno, da. Znaš, tamo stvarno su, oni su to straobalno su obrazovani u odnosu na naše zemlje. Da. Da, to je isto zanimljivo. Tako da nekako mislim da, s obzirom da mi krećemo ceo ovaj projekat nekako sa fokusom i na nekakvu mlađu publiku, ne samo ni godinama, na nekakve nove, sveže ljude koji nisu odrastali u nekakvom starom sistemu, koji nisu, ono, koji ne vuku sa sobom korenje nekakvih problema i stvari, mislim da kao postaviti projekat na taj način je sasvim u redu. Da, sada, kažeš, završila se cijela priča i istog dana ste rešili, sad je vreme za Vogue. Da. To mi se sviđa, ambiciozno. Šta je to značilo u narednom periodu? Pošto, eto, prvi broj ćemo da vidimo tek sada, da. U martu mesecu 2024. godine, a ti tu rečenicu izgovaraš... Kako misliš? Tu rečenicu, sad je vreme za Vogue, izgovaraš kada? Aha, pa 3 godine posle toga, znači to je nekakav avgust 2020. Da. Tako, da, avgust, da, u avgustu, da, avgust 2020. U avgustu 2020 ti izgovaraš vreme za Vogue i evo da. Tek u martu 2024. Da. Ćemo da vidimo prvi broj. To malo ide i ta nekako ostrašćeno, nije ostrašćenost, nego kao, ok, sad stvarno, kao sad ćemo stvarno da pokažemo šta svi znamo i nekako imao sam oko sebe fantastične ljude. I njima je trebao nekako prostor da pokažu šta znaju i svi ljudi u našem timu su genijalni i nekako zaslužuju jednu takvu platformu i sad kao ja jesam dosta kao urednik, moja osnova jeste da budem kreativan i da radim na kreativnim konceptima sa ljudima, ali ja ipak nekako moja neprežaljen, nikad sebi neću oprostiti što nisam upisao i završio ekonomski fakultet, jer me dosta zanima i ta strana biznisa, tako da sa te strane smo projekat krenuli više biznis nego kreativno, jer mislim da je to dosta pametno, jer sad kao mi ćemo sada napravimo najbolju naslovnu stranu i mi ćemo biti super kreativni, mislim, to je nekako stvar koju svi kreću sa tim Vogom, ali mislim da je biznis strana bila tu ključna koju smo mi nekako njima i apročovali kao projekat. Kome njima? Conde Nastu.
Aha, okay. I nekako imali smo veliki support ljudi koji su radili s nama od početka. Moj najbolji prijatelj radi u Goldman Sachsu, u banci, u Švajcarskoj, vodi čitavo jedno odeljenje. Sad sve što se ticalo biznisa, ok, Marko, da li može mi pomogneš da napravimo tabelu? I sad sve nekakve stvari koje smo mi radili, kasnije su svi oni postali deo našeg tima i vlada koja radi o financije i svi drugi su nekako ljudi koji su fantastični i sve stvari koje smo isporučivali u smislu biznis strane, jer smo mi ipak više kreativni nego što smo biznis u tom smislu, su bile izvan nekakvog proseka i bile su rađene na nekakav čak i savremeniji i bolji način i to je onda njima dosta im se zapravo svidjelo, na kraju krajeva aprovali su, a onda na to je došlo to da mi nismo nekakav CEO koji samo govori na sastanku o, ne znam, plus minus revenju trebala, nego smo u isto vrijeme znali da pričamo i o kreativnim stvarima koje su njima kao nekakvom opet vizualnom brendu užasno bitne i onda je to bio taj spoj zašto smo sve to dobili. A to je značilo 3 godine gdje svakim novim mailom, jer prvi put apliciraš za nešto tako veliko, svakim novim mailom... Kako apliciraš uopšte? Šta to znači? Imali smo dosta blisku konekciju sa Conde Nastom, nekakve zajedničke prijatelje, kolege koji drže Conde Nast u Singapuru, koji su nas preporučili u drugim zemljama. Šta je Conde Nast uopšte? Conde Nast je jedna aždaja od kompanije u New Yorku i Londonu, koja drži danas neke od najvećih svetskih medija, New Yorker, Vogue, GQ, Allure, Vanity Fair, AD, Conde Nast Traveler, ne znam, dokle verovatno može da se... Nastavi niz. Da, nastavi niz, tako da su jedan doslovno aždaja od kompanije sa svojim sistemom i svim dodatnim konferencijama, stvarima, Met Galom i svim drugim stvarima koje su deo tog sistema. Tako da su drugačiji od svih ostalih kompanija. I onda ste vi ste imali pristup njima. Da. Mislim, pristup, svako ima pristup sada da odeš na website kao za licensing, javite se licensing.com. Mislim, nije to sad da ne možeš da nađeš, samo smo imali nekako taj prvi introduction koji se napravio sa naše strane je već nama dao nekakvu, fali mi reč, nekakvu odobrenje da mi jesmo za taj projekat. I onda je sve krenulo u tom smeru i bili smo dovoljno šarmantni da smo se brzo zbližili sa njima i nekako i u tom procesu dok smo radili sa njima smo već nekako bili partneri i znali smo da odgovorimo na svaku od tih stvari, ali to funkcioniše tako da si ti negde danas u svetu i stigne mail da njima treba sada sledeća stvar, ti to ne možeš da očekuješ jer ne znaš šta će ti tražiti, ne možeš da se pripremiš unapred i onda imaš dramu cijelan dana, sada svi, treba nam ovo, radi ovo, treba nam analiza, u prethodnih 5 godina naše tržište tako da ti nemaš zvanične podatke, ni konkurencije, ni cifre, ništa nije zvaničan podatak ovde, postoje ti nekakvi merili, ali neko ko meri sistem u Srbiji ne meri na isti način u Sloveniji, ne meri uopšte u Crnoj Gori, a u Hrvatskoj. Tako da, uopšte sve te podatke staviti... Ne. Da, misliš, nemaš objedinjen na nivou regiona. Ne. I sad sve to staviti u jednu prezentaciju, u Excel tabelu je uvek bilo dosta zahtevno. Da, i uklopiti onda sve te statistike i brojke uzajamno i napraviti nekakvu procenu tržišta. Bilo šta. Ti nemaš čime da se vodiš. Ti u tom trenutku nemaš nikakav medijski regionalni projekat tog tipa. A naročito tog tipa u smislu bez bilo kakve zaleđine velike kompanije koje ima iskustva i koje na jednoj političkoj strani ili na drugoj. Ništa od toga. Jedni entuzijastični entuzijasti koji sada hoće da rade veliki projekat. I što je nekako zapravo bila ključna stvar. Mislim da to jeste nekako trend u publishingu sa svim drugim stvarima. Nijedan Vogue poslednjih godina nije otvorila velika medijska kompanija bilo gde. U Skandinaviji do, ne znam, bilo koje zemlje gde su se otvarali posljednjih godina, to su bili te independent publishing companies. Da, nezavisni izdavači su to bili na neki način. Da, vidiš, vrlo, vrlo zanimljiv koncept. A onda i oni pokazuje zapravo... se kao, izvini što te prekidam, da. Kao uspešan model svuda. Jer velike kompanije funkcionišu na taj način što krešu troškove svima, prave sinergije nekoliko brendova gde ti sada pišeš za jedan brend, popodne za drugi, vodiš social za sve, ovaj ko se bavi advertisingom dođe i u fazonu je, daj ti meni sad sav budžet, daći ti malo ovog medija, malo ovog, malo onog, i sad kao napadaš sa svih strana sve, da. I tu je razlog zašto te velike medijske kuće zapravo ono, ne cvetaju više. Da, rade na bulkove, tako znači, na gomile rade. Da. Na gomile sve ću da ti dam, daj ti meni sve. Pa da, i onda zapravo samo računaju ono, kvartale i godine, ciljeve kroz ukupne brojke proizvedene na svim tim svojim vertikalama. Da. Ne rade u suštini da
imaju da su posvećeni svakoj od tih vertikala po na osobi, da imaju ljude koji su isključivo za to. Da. Ali prevashodno kroz biznis i kroz marketing. I onda dođeš do toga da sad kao i da aplicira velika kompanija, mislim, daj mi uspeh onoga što trenutno imaš. Da, i tu zapneš, jer ti nemaš nekako regionalni uspeh velikih projekata da bi ti to dalo šansu da dobiješ još veći. Da, da vidiš, to je... Na, to je dosta zanimljivo. Ali eto, ali recimo, sad pored tih kao poslovnih modela, zanima me takođe ti imaš još jednu, odnosno imaš kreativnu agenciju, tako, da. Koja paralelno sa... To je taj deo koji se razvio u međuvremenu. koja je takođe radila neke zanimljive projekte na Ibici. Da, da, pa radili smo i ovde nekakve super stvari, evente, projekte. Mislim da se to nekako desilo nakon što smo završili poslednji projekat, svakog dana su stizali upiti od klijenata sa kojima smo radili, da li možemo nešto custom da radimo za njih, jedan projekat, drugi, treći, peti. Mi smo da shvatili, ok, mi sada funkcionišemo kao agencija, samo to nismo nekako stavili u nekakve okvire i onda smo to uradili i napravili firmu i sve nekakve saradnike doveli da rade sa nama na tim projektima i to je funkcionisalo fantastično. I onda smo u jednom trenutku došli do toga da ono o čemu smo pričali, da smo potpisali ugovor sa, veliki globalni ugovor sa Paša Grupom sa Ibice, koja drži sve na Ibici, od Paša kluba koji je jedan od najstarijih tamo, do Destino hotela, El Paša hotela, Lio restoran, sve, apsolutno, ja mislim, isto također naš daje od kompanije i koji su u tom trenutku otvarali, selili svoj španski uspeh u Grčku na Mikonos i mi smo nekako dogovorili sa njima da radimo jako puno stvari, što opet nekako ludo bacanje u vatru kao i sa vogom u stvari koje ne znaš ni šta znače, ali nekako dobijamo poverenje uvek tih nekakvih bitnih ljudi za te stvari i onda smo mi zapravo dogovorili sa njima da ćemo raditi svu kreativu, marketing, social media, sve evente, što uključuje svaki dan na dve ili tri lokacije žurke sa najvećim svetskim DJ-evima. To znači da si ti išao na Mikonos da živiš tamo? Da, da. Što znači sve, da ti prepodne radiš legal, popodne i ugovore za njih, popodne plaćanja za te DJ-eve, a mislim jasno ću o kojim ciframa tu govorimo, popodne radiš event sa njima i kao družiš se i sve, i onda kao celu noć i sutra novi krug, jer... Znaš, ti sad dođeš, ti nastupaš na Mikonosu, mi smo ceo dan samo oko tebe, to se završi u 6 ujutru, ti odeš na svoj avion u 7, a meni sutra u 8 kreće nova drama i novi, tako da smo živjeli 2 godine na Mikonosu i to je bio onako fantastičan život, jer ti sezonski radnik u smislu kao leti radiš na Mikonosu i živiš ono najbolji život koji postoji, onda cele zime putuješ po svetu i radiš sve online i tako izgleda moj život. Malo sam bio u Švajcarskoj, malo u Parizu, malo u Njujorku, svuda. I bilo je fantastično. I onda smo u međuvremenu mi sve vreme radili za Vogue. Ali kao sve što je to duže trajalo je meni bilo više ok, jer kao meni je život fantastičan. Kao. Da, da, da. I onda na kraju se sve to setovalo i vratili smo se kući. I vreme da se finalizuje. Pa da, više ovako sad kad pominješ stvari, zapravo ta energija koja iziskuje jedan takav životni stil je nešto što očigledno možeš da pratiš i odgovarati. Znaš, jer... Samo da nije dosadno. Pa znaš kako je, a opet razlikuje se. Imaš ljude koji posjeduju znanje, imaš ljude koji posjeduju veštine, imaš ljude koji mogu i umeju da rade recimo takvu vrstu poslova, ali im intenzitet da im je to svaki dan ne odgovara. Znaš, nešto gde ono, mene možeš da staviš tamo, ja bih možda znao da radim neke stvari, ali ja bih se slomio, razumiješ, posle ono mesec dana bi bio u fazonu hvala ljudi, lepo, ne. Doviđenja. Mislim, meni trebaju takvi izazovi, jer kad smo mi krenuli sa njima, mi smo prvo aplicirali, razgovarali sa njima da radimo kreativu. Plakate, sve te stvari, kreativu zapravo. I onda smo bili u fazonu kao, kad su nas tu odobre, kao, možda radimo i social. Ok, radite social. A mislim, mi toliko znamo o medijima, marketingu i svemu, imamo super ljude, dajte nam i marketing. Onda smo dali marketing. I onda smo kao krenuli, onda kao, pa mislim kao, kad već radimo sve za te DJ-eve i plakate i sve, kao, nije problem ni da outsourcujemo i legal i kao svu tu produkciju tih stvari. I onda kad je to došlo i desili su se prvih nekoliko žurki, imali smo super odnos sa, jer tim je bio fantastičan koji smo odveli tamo sa svim DJ-ima, dajte nam i to. I onda su oni bili u fazonu, ili ste jako ludi ili ste jako sposobni. Da, da. Ali kao, a možda oba. Pa mislim, na kraju ispalo oba, nismo imali ni jedan problem, ni jednu dramu, male sitne probleme, ali sve je na kraju bilo super, tako da
Dobro. Što više bacanja u te vatre i nepoznatih stvari, sve se na kraju to iskendla. E sad, ja se opet držim nekako ono safe tema u smislu nešto u čemu mogu da učestvujem donekle ravnopravno, a zapravo bi trebalo da se vratimo malo na modnu priču. Aj. Znaš, jer zanima me šta je modna industrija danas? Nekako mi se čini da iz ugla iz kog ja posmatram stvari, s jedne strane mi deluje da su brojni koncepti koje smo ranije imali nekako u vezi sa modnom industrijom, sa visokom modom, sa od estetike, od samih ljudi, manekenki, manekena koji učestvuju svemu u tome, kulta lepote koje je postojao do, ili standarda nazovimo kako god hoćemo, do brojnih drugih stvari, recimo ono, brendova i cena i svega. Čini mi se da je to sve nekako ne postoji više na tom nivou. Znaš, da nekako ne postoji, da je to transformisano u velikoj meri. Ali šta to onda znači za brendove poput Voga ili druge brendove koji se bave takozvanom visokom modom danas? Dakle, mislim, sad pod pretnjom da zvučim glupo možda nekome, ne znam, prosto trudim se postavim pitanje najbolje što da, ne bave se visokom modom, mislim, šta je visoka moda? To šta je, ne znam, šta je to danas? Za nas trenutno sve najnebitnija stvar, zato što je visoka moda samo jedan termin od couture koji potiče, mislim, koja je francuska zaštićena reč, koju ti francuska delegacija visoke mode dodeljuje određenim brendovima koji moraju da ispunjavaju određene uslove da bi mogli tako da se zovu. A šta su ti uslovi? Razni uslovi, kakav mora da bude atelje, da je sve pravljeno handmade, da ta haljina postoji samo jednom primjerku, koja je minimalna cena koja može biti za tu haljinu. Sad opet nam treba pomoć, ali mislim da je recimo 60.000 eura da je jedna od couture haljina minimalno mora da košta. I... Čekaj, to nisam znao. Dobro što postavljam ovakva pitanja. Ovo su stvari koje nikad nisam čuo. Dakle postoji za oko tour, da. Postoji standardizovana minimalna cena. Znači, ne mogu ja sad odem u Pariz, ja sam sada imam milione, napravit ću reviju, platit ću PR agenciju i nazvati svoju kolekciju od kuturom. Ne, mislim, to imaju najstariji brendovi, odnosno modne kuće, gde sad opet, užasno to može da se kao posmatrala kao ko će da plati tu haljinu, uopšte ne idem u vrednost te haljine, ali ta haljina se recimo radi nekad, ne znam, 3 meseca i ručno je šiju ljudi u Parizu koji rade u tim ateljeima po 40 godina i to su nekakvi stari zanati i stare tehnike i oni stvarno nekako posebno rade te kolekcije i prikazuje, ti te kolekcije ne možeš da nađeš u radnjama, ne možeš da ih kupiš i one su nekako za posebne klijente, za red carpete, za Oscar night, za Met Galu i slično i zato nekako brendovi koji je, to je nekako pokazivanje moći i uspeha i veličine određenih brendova. To su to je Dior, Givenchy, Chanel, Armani Privé. Određeni brendovi samo imaju te stvari i svakako jeste to nešto što je posebno, ali ne treba mi da pričamo o tome da li valja ta haljina, da li ne valja, da li vredi, da li ne vredi, da li će, mi mislim, ni modna industrija zapravo nije u fokus od couture. To je samo jedan kao nišni deo čitave industrije koji funkcioniše tu, koji postoji tu za određenu grupu ljudi i sigurno tako i treba, mislim, sad kao ako će neko plati haljinu 60-200 hiljada eura, mislim, treba da je plati, da je kupi, kao ne prodaju oni meni i tebi, prodaju da, određenoj grupi ljudi, mislim, zašto da ne? Da, vidiš, da, nisam nikada razmišljao to. To su arhivski, mislim, većina tih stvari se izlaže u muzejima, ako si ti kupio nešto 2000. godine, veoma lako može da se desi da će ti Met muzej za sledeću izložbu tražiti da se to izloži. Znači, to je vrsta umetnosti koja se izlaže u muzejima, stoji u arhivama, čuva pod određenom temperaturom i Da, nije nešto što se nosi svaki dan, niti ono što je meni mnogo važnije bilo za razumevanje, nije nešto na čemu počiva modna industrija. Apsolutno ne, apsolutno ne. Da. Ne počiva, nastala je, jer kao tako su nastale kolekcije Balenciage, svih drugih, dok nije došao taj Pret-a-Porter, odnosno kolekcije koje se predstavljaju na regularnim fashion weekovima ili danas online i ne mora biti revija u pitanju, koju ljudi normalni kupuju i... Da, vidiš, zanimljivo to je. Sad, kako onda funkcioniše, šta je onda, na kojim principima se bazira onda modna industrija danas? Kao, recimo, jer velika tema je svakako taj greenwashing, zagađenje životne sredine. Neki nenormalni procenat, se sećam da sam saznao da ono zagađenje ukupnog na svetu dolazi od modne industrije. Mislim da je modna industrija druga na svetu po zagađenju. Po zagađenju, da. I onda sećam se kad smo ovde pričali, da smo pričali o tome da se i ubrzavaju ti
trendovi, da sad da to je došlo, više nije sad samo ono te, kako se rekao, kolekcije proleće, leto, jesen, zima, šta god, nego da sad imaš ono kolekcije između kolekcija, pa da onda imaš te... Imaš brendove koji imaju 8 kolekcija godišnje. 8 kolekcija. 8 kolekcija. Znači... A onda imaš i kao kolekcije između tih kolekcija. Imaš bukvalno kao brendovi koji ono na 7 dana prave kolekcije. Znači ljudi sad u fazonu, kako vi planirate 10 print izdanja da izbacite godišnje, što je ono, ne znam, 200 strana mesečno, ali kao, kako ti uspeš da napraviš kolekciju svaki mesec iznova, iznova? To mislim, mašina koja melja sve. Pa da, to me zanima, malo mi objasni kako to funkcioniše, mislim po kojim da, principima i na koji način oni sad to opravdavaju, tu vrstu održivosti. No, smo ponudu i tražnje. Niko ne radi kolekcije koje ne prodaje. Da. Ljudi kupuju, što više kupuju, oni više proizvode i... Wow. Mislim, jako je jednostavno kao... Da. Svi smo nešto obukli. Jeste, istina. Mislim, kao... I koga zanima i koga ne zanima. I ako te ne zanima... Opet si nešto obukao. Ti jako biraš šta ćeš obući da izgledaš kao da te ne zanima. Mislim, to je činjenica i kao... Da. Dođeš na to da svi učestvujemo u tome. Jeste. Na ovaj ili onaj način. Jeste. Da, to ima istina. O, znaš, ima tu nekih izuzetaka eventualnih. Ima, da, ali kao... Da, postoje da. Vintage shopovi, stare stvari, ali mislim to... Da, šta to znači za jedan časopis poput Voga, na primjer, kada govorimo o kolekcijama, kada govorimo o temama i o nekim pilarima, odnosno stubovima na koje se oslanja kada proizvodi svoj sadržaj? Pa mislim da je to samo stvar u koju ti pakuješ i preslačiš priče koje imaš. Dakle, neće... I ti se naprimer, tačno vodiš... Daj mi primere neke. Bilo kakve primere. Ti se, dakle, vodiš nekakvim modnim kalendarom koji postoji u godini u smislu doslovno oblačenja sadržaja koje radiš, ali na to se ne zasniva, ti pričaš priču, ti imaš određene ljude koji pričaju priču, koje slikaš za naslovnu, za intervju, za slično, i samo stvar koju ti možeš da uradiš bolje od nekakvog drugog užasno relevantnog medija na svetu, ako ti imaš super autora koji radi intervju s nekim, imaš super osobu sa kojom radiš intervju, ti ćeš samo njenu fotografiju napraviti više umetničkom, više cool, nego neki drugi mediji. Mislim da je to glavna razlika. Dakle, ne može se... Vizualna reprezentacija upravo sadržaja. Upravo to, da. Da. Znači, ne znam, ono, imamo neku značajnu ličnost i lupetam sad, New Yorker će raditi magazin s tom ličnošću, upravo ali to. I Vogue, ali će Vogue na to upravo imati jednu to. Vizualnu komponentu upravo koju to. Ovaj nema. Upravo to. Mislim, vizualnu komponentu, da, to je to, doslovno. Da. I to je onda sad stvar gde ne možemo relativizovati uopšte ni Vogue kao brand, niti modnu industriju kao takvu, jer postoje nekakvi veliki proofovi zašto se velike poruke u svetu šalju kroz takvu vrstu medija, pa u trenutku kada rat u Ukrajini bukti, Zelenski sa svojom suprugom radi veliko snimanje za Vogue naslovnu, Annie Leibovitz ih slika i to izlazi globalno i oni su odlučili da će nekakvu poruku, nekakav intervju uraditi tu. E sad, šta je razlika između tog intervjua i nekog drugog? Jeste što ih je ovde slikala Annie Leibovitz i što nose nekakvu robu koju je neko odlučio da će vizualno biti prijamčljivija oku nego da se sada neko sam obukao. Samo da, to. Da, a s druge strane, to sad ima i ono za čime generalno svi ljudi koji proizvode sadržaj na internetu vape. A to je shock value i entertainment value. Da. Dakle, da ti zapravo se sad usuđuješ da prenosiš određenu poruku tako što ćeš kao ono sredstvo za prenošenje koristiti neku vrstu šoka ili neku vrstu zabave koja može da bude shvaćena vrlo lako, dosta kontroverzno i dosta burno. Znači, onda recimo imaš to Ukrajinu koja je u ratnom sukobu, koja strada jako veliki broj ljudi, ono, pod agresijom, jel te, Rusije. A neko se slika. A naš, a onda imaš predsjednika te iste države koji se kao slika za Vogue. Znaš, i na površini to stvarno deluje. Deluje. Mislim, ti tehnički kad uzmeš, on je izdvojio 2 sata za nekakav intervju koji treba da vidi ceo svet i da prenese poruku. E sad, sposobnost toga je bila da u tih 2 sata napravi nekakve malo bolje fotografije, ali da. Kao, on to vreme radi, sad da li je to bio BBC ili Vogue, mislim, poruka je preneta, samo što su tu malo bolje upakvali. Mislim, nije to ni jedini primer, niti... Daj mi još neki primer, ovo mi je baš zanimljivo. Dakle, pošto jedna od stvari za koje donekle znam u Vogue, jeste da Vogue ume da bude šokantan sa svojim naslovnicama. Da je to negde kao koncept nešto što... U kom smislu šokantan? Pa u smislu to, dakle, da li će da bude kontroverzan sa nekom ličnošću, sa temom ili načinom na koji se oslikava originalna ličnost ili tema koji možda nužno ne pripadaju toj sferi na taj način. Svaki Vogue je drugačiji. Da.
trude se, mislim, trebalo bi da bude drugačiji i kroz istoriju jeste bio. I sad ti imaš italijanski Vogue gde se svaka fotografija i naslovna strana jeste umetnost za sebe i ljudi koji rade su umetnici na tome i oni su prosto gradili taj brand da on bude u tom smislu relevantan, da ti za 20 godina kada hoćeš da praviš izložbu ti možeš da uzmeš fotografije iz italijanskog Voga. I na tome su napravili veliki uspeh. Mm-hmm. Opet sa druge strane imaš američki Vogue koji, svi će reći, uzeli su Kim Kardashian prvi put na naslovnu stranu i da, kao imaju drugu strategiju, idu na globalno najveće celebritije, pričaju nekakve njihove priče, da. Stavljaju njih u fokus, ali im opet daju nešto drugo. Mislim, hrabro je u trenutku biti prvi da uzmeš Kim Kardashian za svoju naslovnu. U tom nekom, mislim, kao zvuči sad i kad ja kažem ono, izgovorim, to mi je, da. Ali kao u tom trenutku, kada ona nigde nije, ti si prvi koji joj daje nekakvu... Mm. I onda ideš tu na velike brojke, to onda već stvar biznisa. Dobro, i to da. Je, da, taj šok. Da, sa Amerikancima je tu nešto drugačija priča, zato što prosto i sa zemljama kojima je ono, kao i Engleska između ostalog, ovaj, jer je englesko govorno područje i njihova kultura je u velikoj meri globalna. Apsolutno, i da. I onda oni se obraćaju globalnom tržištu sa svojim zvezdama. Upravo jer lokalna zvezda u Americi je istovremeno i globalna zvezda. Da, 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 da. Ali razne zemlje, ako idemo na neke manje licence, ne manje teritorijalno zemlje, recimo Portugal, ima jako puno revolucionarnih naslovnih poslednje vreme koje su izašle, koje su doslovno ono, više nekakav umetnički magazin nego modna fotografija, a onda imamo, ne znam, u Poljskoj u trenutku kada je zabrana abortusa, naslovna strana koja je snimljena isključivo sa ciljem da nekakav kontra odgovor na čitavu tu kampanju i stvari, tako da mislim da generalno Vogue kao brand utiče u, ono, u kreiranju javnog mnjenja, svetske političke scene. Ili barem daje komentar na to. I daje komentar i učestvuje. Recimo, Ana Wintour trenutno će u Parizu imati, sad ne znam da li je imala ili će imati kada budemo, kada bude bilo ovo live, imati donacijsko veče za prikupljanje sredstava za kampanju Bajdena. Okay. Što, mislim, kao jedan statement i ti već da, vidiš politički statement na čijoj strani, na čiju stranu oni zastupaju i ako gledaš njenu izjavu ne znam kom je to show bilo u Njurku kada su pitali koja je osoba koja nikada neće doći na Met Gala, ona je rekla Donald Trump. Mislim kao, tako da si ti uvek bliska, svaka prva dama kada u Americi do duše, jer takvo je tržište, svaka prva dama dane nakon njenog announcementa ima naslovnu stranu Voga. Mm. I Michelle Obama i Jill Biden. Melania Trump, ili Melania Trump jedina koja nije imala, jedina koja nije imala, to je bilo prvo pitanje kada sam se video zapravo sa njima i kad su rekli kao, ko su sada celebrity iz vaše regije koji su globalno poznati, i sad kao, ne možeš da ne izgovoriš da je to Melania, ali nije bilo smešno nikome osim meni. Da, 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 pa da. Jeste, pa Melania iz Slovenije. Mislim, da, apsolutno, mislim, ti tačno znaš koju stranu nekako ne zastupaš, ali... Koliko god bio modni magazin, učestvuje u velikim svetskim stvarima, isto tako sada će zvanično otvaranje olimpijskih igara u Parizu biti otvoreno Vogue World čitavim performansom, showom, revijom, nazovi ga kako god. Mrzim kada to nekako kažem revija, nekako odmah ga stavljaš nekakve mršave manekinke, šetaju nekakvom pistom. Nije to, doslovno je umetnički performans otprilike gde će učestvovati olimpijci svih zemalja. Tako da nekako Vogue je uvek odmah uz nekakva najveća svetska dešavanja, pa da ako su Oscari, Vanity Fair, odnosno Vogue, mislim to je kao sestrinska firma i Vogue na isti način prezentuje, Party je glavna stvar, osim toga ko je dobio nagradu, ako je Super Bowl, mislim, za sve stvari on je tu, Met Gala je najveća charity otprilike event na svetu, gde oni skupe nekoliko miliona za Metropolitan Muzej, odnosno kostim odeljenje Metropolitan Muzeja. Svaka stolica koja se to veče naplaćuje, da. Ide u dobrotvorne svrhe, isto tako Vogue World u Londonu koji je bio pre nekoliko meseci, je išao za pozorišta, nezavisna pozorišta u Britaniji i slično, tako da tu je, uvek je tu i to nekako govori samo o veličini tog brenda, da ti nisi samo jedan medij koji nešto prenosi, nego učestvuješ u kreiranju čitave svetske scene na razne načine. Eto, otvaranje olimpijskih igara, Vogue ima tu čast da će biti kao... A šta to znači za nas u tom smislu? Znaš, kao, kako ćemo mi to naslovnicu imati? Pa šta znači za nas? Znači, mi postajemo deo tog community-a, gde mi već zapravo jesmo deo, gde ti bilo koju priču koju mi sada pričamo,
zapravo pričaju svi vogovi u naše ime. Te isto tako danas će biti na američkom vogu velika priča o novoj naslovnoj strani ukrajinskog voga, gde je italijanski fotograf otišao, išao u prve redove i za naslovnu stranu je slikao ljude koji se bore u ime Ukrajine na ratištu, i on je njih slikao za naslovnu. Oni su ispričali svoju priču i sada to nešto sada u tom, danas konkretno, a baš se držimo Ukrajine i rata, nije mi uopšte to ideja, ali kao danas ta priča izlazi, mm-hmm. i ceo svet će to preneti. Sutra sve što je naša regionalna priča će ceo svet preneti, i mi imamo mesečne sastanke svih urednika globalno Vogova, gde govorimo o stvarima ko se bavi kojom temom, šta je relevantno za druge, kome je potreban support u kom smislu, ko ima koju ekskluzivu koju će podeliti sa nama, da budemo pripremljeni za sve, tako da ti postaješ deo nekakve globalne mreže, što jeste naš cilj, i kao to jeste jedna od reči u mom uvodniku, kome u 2024. treba još jedan magazin i još jedno printano izdanje koje zagađuje planetu. Radili smo na tome da on bude maksimalno sustainable koliko može, imamo sertifikate da se on pravi od različitih recikliranih materijala, celofanu koji ide potpuno biorazgradiv, tako da svesni smo i tih stvari, i mislim da i to su dodatna ulaganja za nas kao nekakvog publishera, ali to je odgovornost koju moramo da uradimo ako se bavimo ovim biznisom. Mm. Tako da samim tim tu si. Mene sad zanima taj sadržaj, brate. Znaš, jer ja sad, znaš, na osnovu tih priča ja samo nema pustiš sutra emisiju. Ne, pa neću, neću, nemoj da brineš. Znači, ovo, se, kada bude izašla ova epizoda, broj će već uveliko biti napolju. Tako da, napolju, što me je napolju. Broj će uveliko biti objavljen. Tako da, možemo da govorimo o sadržaju. Možemo da govorimo o sadržaju, i onda me sad na osnovu ove lepe uvertire koju si mi dao sa tim svim silnim svetskim izdanjima, me zanima šta je to, jer pazi, okej, jedno sam ja, ali drugo, ali postoji na ovom prostoru ogroman broj ljudi koji itekako znaju šta je Vogue i koji itekako prate i koji itekako očekuju. I sad imaš silna neka... No pressure, ali... No pressure, da li je to otišlo u štampu, tako da je sad to već gotovo, znaš. Možemo mi sad da samo pogađamo kako će da bude, ali će se to najbolje odraziti onda kad bude objavljena na časopis. Bude objavljen časopis kad se bude pojavio, dakle, u prodaji. Pitanje je na koji način ste birali sadržaj i šta je to od sadržaja što misliš da će skrenuti ljudima pažnju i na šta će svi, šta je to na što svi gledaju, šta je to što svi gledaju i šta je to na što se stavlja najsnažniji akcenat da nekako to očekivanje bude ostvareno. Gledajte. A listvica je podignuta, sigurno sam visoko. Iskreno, šta je to što svi očekuju, se možemo ga potpuno relativizovati i reći da svi očekuju tih pet slova u nazivu, i šta god da staviš na tu naslovnu, ta naslovna se prodaje, svaki frizerski salon, a opet svaki ekskluzivni hotel, i svaka žena i svako ko nije žena će da kupi taj magazin, i to je činjenica, i to su nekakve globalne cifre u koje mi imamo uvid, i to je tako. Sad na nama je bilo da li možemo okačiti bilo kakvu priču ili ćemo ići korak dalje i napraviti nešto što je relevantnije. Mislim da izbor ljudi koji se nalaze u našem prvom, a i nadam se da će se nalaziti u svakom broju, jeste nešto što je dosta dosta nekako intelektualnije, snažnije, ima priču, dve osobe iz tvog podcasta su i u našem prvom broju, pa su me svi zadovoljni kao, ok, Galeb Gostović je urednik, ali kao, mislim, Jasmila i Selma. Okay, Selma. Jako je malo tržište, tako da ti ne možeš ne razgovarati sa tim ljudima, a opet moraš da napraviš nešto drugačije, da ispričaju neku priču koju do sada nisu. I svakako mislim da se to jeste desilo. Mislim da nam je Selma ispričala nekakve stvari koje smo čitali. Kada smo čitali te stvari, su meni krenule suze na oči. I to stvarno nekako da dodatnu stvar. E sad, mislim, gledali smo da nije... Selma je radila intervju konkretno sa svojim kolegom umetnikom. Oni su zajedno studirali u Amsterdamu i ceo intervju se desio u vozu između Amsterdama i Berlina, gde oni zajedno putuju na otvaranje njene izložbe u Berlinu, u fantastičnu instituciju Gropius Bauhaus. Tako da, ceo intervju je užasno ličan i ona priča nekakvu priču koju nije do sada. I mislim da je intervju bio na 16 strana kada smo ga transkripovali. Ue. Finalnu verziju na 3, mislim, da je ono kao potpuno kondenzovano, ali to je ta stvar, samo nekakva prećutna tema prvog broja koja nije jasno komunicirana nekakvim cover line-om na naslovnoj strani, jesu granice. Zato što granice su nešto što ovu regiju apsolutno, kako bih rekao,
objašnje, definiše na prvu stvar. Znači, prvo smo bili regija koja nije imala granice, pa smo onda bili regija koja ima granice i te granice te nekako odvajaju jedne od drugih, a mi smo napravili projekat da bi sve to povezali i bez obzira što postoje nekakve fizičke granice, zapravo interakcija između ljudi u regiji i umetnosti i bilo čemu je užasno velika i kao što smo pričali, Jasmila koja nešto radi u Sarajevu, ne postoji granica da njen uspeh dođe ovde i da gostuje kod tebe i da radi bilo kakvu priču. I onda u svemu tome zapravo smo shvatili da granica jeste nešto što nas definiše, a onda smo došli do toga da granica kao ljudska granica, kao performans, kao ispitivanje ličnih granica, kao prevazilaženje ličnih granica, kod nas i dalje kao u engleskom borders i boundaries nema razliku u samom nazivu i nekako se kod nas sve što je prevazilaženje ili izlaženje iz nekakvih okvira stavlja u tu jednu granicu, nemamo te boundaries, kako bi ih definisao? Pa da, da. Mislim, nema ih i onda je to nekakva tema i onda zapravo su ljudi iz cele regije, iz svake zemlje, svako govori na svom jeziku, svako priča svoju priču i svako od njih je osoba koja svojim radom prevazilazi nekakve granice. Da, da. Ne treba da pričamo o Selmi i o čitavom njenom životu i svemu i koliko je fantastična i koliko je stvari uradila Jasmila sa svojim filmovima, Ana Roš, mislim, sigurno su to prevazilaženje granica, bilo to kulinarstvo ili nešto slično. Pa čak i mali tekst koji ide na jednu stranu koji ćemo u budućnosti raditi na više jeste brend iz Sarajeva koji pravi nakit koji u nekakvoj sobi od 20 kvadrata imaju, ja mislim, 30 ručnih zanata gde je svaki taj prsten art piece za sebe. Da. Tako da mislim da smo se time vodili, da nekako okupimo nekakve ljude koji svojim radom prevazilaze granice i to jeste naš prvi broj. Drugi će već imati drugu temu, selimo se u potpuno neke, istražujemo druge stvari, tako da... Da, to je sad zanimljivo. A ovaj, tim ljudi, koliko vam ljudi radi za to? Tim ljudi je svakim danom sve veći i veći. Poslednji intervju obavljam nakon ovog razgovora, ali mislim da i dalje je to dosta veći tim od nekakvih regionalnih timova i mislim da je to nekakvih 20 ljudi koji rade na kontentu, a sad da li je to dovoljno, naravno nije, da li treba više, treba, da li je više od standarda, jeste, tako da si uvek u tom nekakvom limbu, kao pogledaš levo, moraš da budeš srećan što imaš toliko, opet pogledaš negde desno kao, to su neke ono kancelarije od 150 kompjutera, tako da... Da, da, ali si upoznao Anu Vintur? Da, nekoliko puta. Nekoliko puta, i kakvi svaki su te... Pa, imam definitivno sa tim viđanjem, vučem neku tešku karmu, tako da prvi put kada je zapravo, jeli, da bih bio odobren kao urednik, sam morao da prođem silne neke krugove odobrenja i to je bilo nekako takođe još jedna hrabra stvar od strane više mog tima, ali kad smo krenuli u sve to i nekako sam u projektu od početka, stav naše firme i mojih kolega jeste bilo da ću ja biti urednik toga. Mislim, sa čim se ja jesam složio, ali imaš nekako malo tremu, ok, šta sad? Mislim, kao ti pogledaš nekakve ljude i to su ljudi koji su danas u industriji nekako kreirali, ostali u istoriji svetskoj, urednik bilo koje zemlje, bio to Brazil, Ukrajina, Portugal, Adria, šta god, i nekako jako je veliko, ono, velike pressure na tome. I sad onda, kod nas ti jasno rekao, mi prolazimo kroz ovo svaki put, sa svakim izdanjem, za svaki broj. Minimalno 5 ljudi trebalo bi da nam date kao ljudi koji će aplicirati zapravo za poziciju urednika. Mi ćemo sa njima raditi za svaki sledeći krug i spremati ga za svaku sledeću osobu koja je jedan stepen iznad u kompaniji, dok se finalno ne dođe do Edvarda, Ane i sličnih ljudi. I moj tim je bio izričit u tome da ćemo ići samo sa mnom kao opcijom. Oni su rekli, ne, to ne može da se desi jer od 5 troje otpadne, 4 otpadne na trećem krugu i 5 kao... Znaš, ono, kao Ana može samo da kaže nakon celog ono kola, I have good feeling about him. I to je to, kao, ne treba nikakvo obrazloženje zašto ta neka osoba nije dobar urednik. I kao, to traje 3 meseca i ne možemo gubiti vreme, sada ide Milan sam da pukne, ne znam, posle 2 meseca i kao sve iz početka, kao, dajte sad 5 ljudi. A Ana je ono ultimativni hegemon, znači ona da, donosi da. Odluke. I... Sve, odobrava svaku naslovnu svakog meseca. Svaku naslovnu? Da, mislim svaku, ona je chief creative officer čitavo Konde Nasta, svakog izdanja. Apsolutno gleda u... Ja baš nema veze, ne brini. Da, gleda zapravo svaku od tih stvari i mi smo nekako i u tome, iako smo bili u tom nekakvom cajtnotu sa vremenom i nismo imali kao, ok, moramo više da krenemo i da izbacimo taj broj, krenuli smo samo sa mnom kao urednikom i ok, bilo je tu dosta tenzije u početku, spremaš prvu prezentaciju, mislim, spremaš ogromne strategije za to i sad svaki naredni korak je bio...
drugačiji. Kao što smo i u prethodnom poslu biro upali između tog London-Rusija procepa, tako se desilo i ovde, odnosno prvi put se jedna Vogue globalna licenca lansira direktno iz Aninog ofisa, odnosno od ljudi koji rade sa njom. Do sada je to postojao International Department u Londonu, Condé Nast International, i postojali su ljudi koji su vodili računa o svim licencama i radili, i mi smo zapravo prvi koji su upali u to. Tako da i njima zapravo taj proces bio novi sada i svi su bili negde malo kako će biti, šta će biti, i okej, kao, okej, prošao sam prvi krug, drugi krug, treći, svaki sledeći bio sve više i više zahtevniji, bili su tu razgovori sa Edwardom, sa svim, do finalno, dok se nije došlo sa tim kolom, do tog kola sa mnom, ja sam svuda imao genijalan feedback od prethodnih ljudi, sve to bilo super, i negde jeste bilo izvesno da će to biti to, čak su se i oni skonda nas to opustili malo kao, okej, ovo ide u dobrom smeru, ali ti... Čekam da počne priča o teškoj karmi. Da, ne znaš šta će reći kao Ana na svom kolu. I okej, ja odlazim, sećam se, 14. juna je taj finalni razgovor zakazan sa Anom, ja odlazim na nekakav event u Firencu. Taj event je, Firenca je mali grad, ogroman event se tamo dešavao, svi hoteli su prebukirani, ja kako sam last minute osoba sa svim, hotel bukiram 3 dana pre, više nema hotela, uzimam nekakav novi hotel koji otprilike, ono, više u komentarima, ovo su renderi, kao okej, nek mi sad bude, ono, sreća, avionsku kartu nikad ne kupujem povratnu, kupujem dan pre da krenem, odlazim u tu Firencu, ali posle Firence idem na put od mesec dana, tako da kao nosim sve stvari sa sobom u koferima, sledećem u Firencu, direktnim letom iz Beograda, moj kofer je izgubljen. I kao, okej, stići će sutra posle, to je jutro, ja taj dan imam intervju sa Anom popodne, ja dolazim u Firencu, pljušti kiša, i sad, nemam novčanik, imam samo Apple Pay, oni nemaju Uber, ne možeš da platiš i digneš novac time, znači ja sad već kasnim da dođem u hotel, ja sam potpuno mokar. Sve onako ide kako ne treba, dolazim u sobu, njima internet ne funkcioniše i dalje najbolje jer je novi hotel. Mislim, ne, ja sam pokisao, ali ja sad više, ja nemam četkicu za zube, ja nemam, ne da, ono, da operem kosu, majicu da presvučem, ne mogu da izađem jer pljušti, ja sad kao sedim, ono, kao potpuni pokisao miš u svojoj sobi u hotelu gde i dalje, ono, osjećaš miris, ono, drveta novog, nikog korišćenog, i kao imam razgovor sa njom, a zamisli na što ja sad ličim, i okej, imali smo taj razgovor, i sad bio sam dosta spreman i pripremljen na to da će taj razgovor biti formalan od 5 minuta, to je bio razgovor od skoro sat vremena, 45 minuta, gde sam ja ostao fasciniran sa njom, sa njenim pitanjima, njenim poznavanjem našeg tržišta, stvarima koje ona zna, stvarima koje nju zanimaju, i to onda zapravo bila konverzacija kao sa tobom. Da, jesam ja na kraju toga već znao da je to, jeste ona nekako rekla već to spontano, i nakon toga smo dobili fantastičan feedback gde su oni bili iznenađeni da je prošlo bolje nego očekivano, da sam dobio feedback koji kao ne dobiju svi, da... Tako da je tu nekako bio veliki approval sa te strane, što naravno da super znači. I to je bio taj prvi online put. Onda smo imali tih nekoliko mesečnih sastanaka online gde svaki mesec svaka zemlja govori svoje glavne stvari na tom sastanku. I super, jer ti čuješ kao probleme kretanja drugih tržišta, šta ko radi. A ja sam ono 6 meseci sedeo na tom kolu, i sada kako kreće azbučnim redom, prvo je Adria, Arabija, pa ono British Vogue, ideš dalje. Ja 6 meseci govorim, nadam se da ste svi dobro, mi krećemo, spremamo svoj prvi broj, bit će uskoro spreman u martu. I ja 6 meseci imam istu priču, jer nemam šta da kažem, kao svi imaju, kao, sad slikamo ovo, završili smo ovo, radimo ovo, svi imamo to. Mislim, imam istu priču, spremamo prvi broj. I ono kao već ono 6 meseci sam sam sebi dosadan, i kad smo bili u potpunom haosu sa snimanjem svega, dešava se Paris Fashion Week, gde meni recimo 3 dana pre toga stiže očekuje se da sam ja tamo, poziv da se nađem sa Anom u 7 ujutru u hotelu Ritz na doručku. Ja sam u Beogradu, nemam ništa planirano za Paris Fashion Week, i okej, last minute, kupujem kartu, jer kao, ne možeš da se ne pojaviš, opet isto, s tim što sada kupujem kartu onim letom u 6:50 uveče, dan pre, dolazim na aerodrom, ja stvarno jesam last minute, ja ništa ne radim na vreme, ali sam to uradio na vreme i kupio kartu, i probao se čekiram sve, i ne bio je problem sa čekinom, i dolazim na aerodrom. I sad kao da ne idem u problematiku svega, ja nisam bio na listi putnika za taj let. Ja sad kao, okej, dajte mi sad novu kartu. Nema nove karte, let je prebukiran. Ali ja imam priznanicu, nikog to više ne zanima, avion poleće, ali ti više ne možeš ni da prelećeš kao iz Beograda, gde ćeš, mogu da odem u Beč u 8, ali ujutru nemam da stignem u 7 u Pariz. I to je potpuna drama. I sad ja u jednom trenutku vidim kao, okej, ja ću napišem, sorry Ana, ne mogu da stignem ili šta. Okej, nekako se ja dokopam do tog Pariza, i sad kao,
Ja sam stigao. Kako si se dokopao do Pariza na kraju? Ne želiš da znaš kao kojim putevima sam morao da stignem da bih stigao na vreme, ali to je ujutru u 7, mislim kao. I okej, okay, ja sam stigao u Pariz, sve se to završilo, bio sam u fuzonu, idem ja sada da spavam, sutra je kao taj veliki sastanak, nemam pojma kom šta da očekujem. I u tom trenutku sam stigao u Pariz i našao se sa prijateljima i otišao u celonoćni izlazak, aha, da. I okej, okay, sutra sam stvarno otišao na taj sastanak i bilo je fascinantno da kad sam ja ušao u taj hotel Ritz, koji je ono najsterilnija institucija u Parizu koja miriše otprilike od ulaza, a ja se ono osjećam, putovao ceo dan, da, bio van celu noć, dolazim tamo, ona je već završila otprilike po šoljici kafe na njenom stolu dva sastanka. Kako je to bilo? I onda kad sam je zapravo upoznao, sam shvatio koliko ona fantastična. I imao sam tremu pre taj sastanak jer sam pitao ljude iz Kondanasta kao okej, kao kapiram da je ovo sad nekakav rutinski sastanak koji svi obavljaju, o čemu će biti, kao svi, kako misliš imaš sastanak s njom? To nije rutinski sastanak, kao to nije praksa, ljudi se obično ne viđaju s njom. Kao okej, i mislim, support koji sam dobio od nje tada je bio fantastičan. Da. Odme kao, na koje revije ideš danas? Je kao, mislim, ne znam niko je postoje. Da, da, ali ja sam kao fazonu, ne idem na reviju, paklo sam života ovamo, da, i ne pratim šta se dešava, ona kao, a ne, molim vas, zove odmah asistentkinju, molim vas da Milanu sredimo sve, da ide na Fashion Week trailer, mi kao, na koje ćeš revije danas ići? A ja sad stvarno sam ispao iz pakla u Beogradu, dan pre toga imam pakao sa aerodromom i svim, stigao u Pariz, ja sad ne mogu da izgovorim kao, išiš na Balenciagu, ne znam da li je bila pre dva sata ili će biti tek, ali kao, ona kao, stvarno je užasno supportiv bila i odmah je sve to organizovala, išli smo zajedno na revije i imali smo nekakav koktel nakon toga gde me zvanično predstavila čitavom timu urednika, tako da postaneš deo te nekakve porodice i kad si tu blizu nje i blizu svih tih ljudi, ono, nenormalan je osjećaj kao... Na, jesi ti najmlađi urednik Voga na svetu? Pazi, do sad me sve vreme prati taj najmlađi, tako je bilo i u Elu i kasnije u Birovu. Kada smo krenuli da radimo ovaj projekat, imao sam najmanje godina, ali to sad kao učitavam šta je bilo kad je bilo, ali nisam, umeđu vremenu je urednica kineskog Voga krenula da radi i bila je mlađa, a pojto ona je sa 29, ja mislim, ja sa 30. Da, aha. Ali sada kada krećemo, ona ide iz kineskog Voga, što znači da ostajem najmlađi, tako da se... Aha, da. Znači ona nešto kratko zadržala? Nije kratko, bilo je dve godine tu. Ok, šta, to nije kratko za glavnog godina. Jeste, kratko, jer inače budu po 20 godina, ali da. Pa znaš kako, biti glavni odgovorni urednik jednog medija, dve godine ti je praktično ono, poligon za pripremu. Znaš, tebi je, kada se pojaviš tu, prvo procena stanja traje izvesno vreme. Pa onda, dok ti uradiš analizu svega što trebaš da vidiš, jer ako ulaziš u mediji koji je recimo već postojao, ti se nalaziš u jednoj vrlo nezahvalnoj poziciji, jer ti treba da napraviš procenu svega. Pa onda da vidiš gde su sve propusti napravljeni. Pa onda da vidiš šta je to što bi trebalo da se izmeni. A da bi znao šta treba da se izmeni, moraš da imaš neku viziju identiteta i publike i šta želiš da postigneš i koji ti je cilj. I onda da vidiš te kakav će, koji je put do tamo. Što je posao dve godine? Pa sigurno, znaš, da. Mislim, posao je sigurno od ono, ti prvih 6 meseci bukvalno samo sediš da gledaš, da, šta se dešava. A niko nema taj luksus, da. Ba koji luksus, crni, razumeš? Da. A onda treba, ono što je najveći problem jeste, to je nešto što je veliki problem također sa tim velikim globalnim korporacijama, sa velikim korporacijama koji imaju više vertikala. Jeste što ti ako preuzmeš na neki način jednu od tih vertikala, ti moraš da ti bilo kakva drastična promjena kursa kretanja znači u jednom trenutku analitika, ono, drop, ogroman pad, i onda polako podizanje, što znači da stvari moraju da postanu gore pre nego što postanu bolje, a ti si već došao na loše. Da, da, da. Znači, i onda treba biti spreman na taj pad i vrlo često kad imaš firme koje rade sa tim bulkovima, sa tim gomiletinama, gde imaju te zbirne cifre, koje ciljeve koje gađaju svakog kvartala, svaka 3-4 meseca i godišnje ciljeve, ti onda imaš problem sa njima da objasniš taj minus, jer u suštini ih se ne tiče, jer oni samo gledaju, znaš, i svaki pojedinačan brand sam za sebe nije toliko važan. Da, da. Samo je ono što kažu Ameri bottom line. Upravo, znaš, to je sad samo razlika te independent publishing company i velike korporacije. Pa da, ali šta hoću kažem, pointa, ovo je moje nepotrebno duge priče, je u suštini činjenica da biti glavni odgovorni urednik na nekoj poziciji dve godine nije u suštini veliki vremenski period. Ne. Baš nije, znaš. Ne, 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 ne.
Znaš, potrebno je i sad da, da i dođeš do te tačke da imaš i ljude sa kojima si stvorio odnos kako treba i da je tvoj kredibilitet s kojim si došao vremenom opravdan. Jer, znaš, uđeš u neku novu redakciju i gledaju te, ok, ti dolaziš nekom reputacijom ili ne. Ne znaš što je, maš dve oštrice. Moraš dovesti svoje ljude, promeniti. Pa ne moraš da dovedeš svoje ljude, ali uvijek ti trebaju neki tvoji ljudi, mislim. Tako, kao, ali moraš da nametneš svoj autoritet. Upravo to, a teško je sad menjati ti, ti imaš kao i posle, pored glavnog urednika, užasno bitne figure u svakom mediju i magazinu i ne možeš ti nekoga menjati koji ima svoju estetiku koja odgovarala nekom prethodnom, prethodnih 15 godina, kao estetika na prvo mesto, ako ništa drugo. Da. Onda je razmišljanje i sistem rada i sve. Ne znam što je Margaret otišla, jako je sveža informacija, osim da meni učini uslugu da mogu da izbacim prvi broj kao najmlađi, ali vidjet ćemo, da. Da, mislim da će ostati na neki način sigurno bliska kompaniji jer je uradila fantastične stvari, pa vidjet ćemo, mislim. Da, i koliko su dakle, onda pretpostavljam da ti za sve to što radite dobijaš feedback, jel te, od ono, Pariza, gde već, dakle, dobijaš povratnu informaciju o tim, tom sadržaju. Pa kaže se ovako, da njihov support je zapravo kontrola. A, pa tako je. Odnosno, tako da svaka jeste. Stvar jeste kontrola. Jeste. E sada, pretpostavljam ćete planirati nekakve događaje za otvaranje i nešto svašta, da li ćete imati samo u Beogradu, da ćete imati svuda po regionu ili... Mislim, događaj su uvek sastavni deo toga i nešto što zašto imamo fantastičan tim i nešto u što ćemo ulagati jako puno i resursa i energije i vremena i novca i svega. Glavni, najveći event koji će biti sada za lansiranje, što vratno će isto biti pre emisije, jeste 9. u subotu u Beogradu, 9. marta. Ogroman event i Beograd je izabran samo kao najveći grad u regiji koji ima jako veliki prostor koji u zimskom periodu može da ugosti ljude iz čitave regije da bi se desio taj event, da bismo kasnije tokom leta mogli da selimo evente na Hrvatsko i Crnogorsko primorje, u Sloveniju, možda na druge neke stvari, tako da imamo da apsolutno strategiju Sarajevo i druge gradove, strategiju za evente tokom cele godine, ali to kao prvo lansiranje će biti u Beogradu samo iz jednog jedinog razloga, zato što je vremenski uslovi sada nisu da možemo praviti na zidinama Dubrovnika nešto, jer i zato je pala ideja na Beograd, a da li ćemo raditi tokom letih meseci svuda. Šta se desilo pomenuo si nekoliko puta Balenciagu, pa mi je pao na pamet onaj neki skandal koji su imali relativno skoro. Mislim, to za mene sve to što je posljednje godine dana, to je za mene juče. To, kada je to bilo? Godinu dana, godinu i po. Sigurno godinu i po dana. Da, vidio sam da je to baš bilo nešto dramatično. Bilo je dramatično, ima mislim, ono cancel kulture, sada ono kao samo sede i čekaju spremni da napišu, ali mi je jako fascinantno kulturološki ta situacija sa Balenciagom, zato što... Objasni samo šta se desilo, pa za ljude koji ne znaju. Dakle, Balenciaga je izbacila novu kampanju u kojoj su bili nekoliko modela, između ostalog Isabelle Huppert, francuska glumica, gde je na čitavom setu te reklame u pozadini na nekakvim scenografskim, na stolu, na scenografiji su stajali spisi koji su imali nekakvu konekciju sa dečijom pornografijom. I tu sada dolazi do problema ko je stavio taj papir na sto. Ja, papir su bile beše plišane igračke neke. To su bile dve kampanje koje su izašle isto to vreme. Okay. Znači jedno je bilo sa tim papirom gde su bili nekakvi spisi, a drugo je bila kao sadomazo igračke sa decom i to nekako izašlo u isto vreme i bilo je preblizu, jako je konektovano i definitivno tu postoji nekakva priča koja nikad nije objašnjena šta se suštinski desilo. Brend tuži produkcijsku kuću, produkcijska kuća tuži scenograf asiste i to mislim tako na začaran krug, ali šta je zapravo što se fascinantno, oni su doživjeli nenormalan cancel tog trenutka od celog sveta, niko više nije kupovao Balenciagu, ni te patike, ni ništa, oni su samo ćutali mesecima, šta god su probali da urade, svi su bili fazonoma, daj, molim te, koga se to ono kao dajemo sada, novac za pomoć je, ne znam, razumeš. Jasno. I šta se onda desilo, oni su samo ćutali, smirili su se malo i oni su sada napravili svoj ogroman, znači, glavna stvar je bila Isabelle Huppert kao jedna institucija francuske glumačke scene, je otkazala svoju kampanju sa Balenciagom. Kim Kardashian, koja njima bila najveći globalni promoter, kako god ono, influencer brenda, je otkazala saradnju i nije nosila kasnije ništa, što znači da je sve stalo i brend je bio u problemima. Danas se Balenciaga vratila na taj način da njihovu pretposlednju reviju na kojoj sam bio, Isabelle Huppert čitala odlomke iz knjige i bila gost na reviji i bila u novoj kampanji, a Kim Kardashian je obnovila svoj ugovor. Tako da oni nisu ispeglali
problem koji je nastao i problem koji su zapravo stavili sve te ljude, nego su uspeli da vrate saradnju sa svima njima i da su, ja ne znam da li treba da je podignem ili, su vratili, vratili zapravo saradnju. Za ljude koji slušaju, to je kuca naša da. Koja ovde šeta ispod stola pa nas zabavlja. Da ne znam dokle hvata kadar pa... Ne, samo do stola. Da, okej, okay, da. Tako da su vratili zapravo ugovore sa svim tim ljudima, što je fascinantno. Kako ti neko ko si, ono, koga si izložio ogromnom svetskom problemu, uspeš da vratiš, da mu vratiš poverenje da krene. Tako da, svake drame, tri dana dosta, otprilike je pouka te priče. E, pa da, ali ovaj, zanimljivo je sad, znaš, to me sad opet navodi na sledeću stvar, jeste, to je taj fenomen, Balenciaga je samo jedan od tih brendova koji je kreirao taj fenomen koji je valjda mene totalno promašio i koji ja uopšte ne razumem. Znači, od te kulture, kako to mi šali nazivamo, ružnih patika, znaš, do tih nekih kampanja i stvari koje su dosta, a pritom dostižu neke neverovatne cene i, ovaj, i to je nešto što je vjerojatno koncept neki, kulturološki, u vezi sa modom koji sam ja nekako propustio poslije koliko već godina to traje. Ima skoro desetak, bok, da, ne, tako da, nešto. Da. Ove, a koji bih volio da mi neko objasni. Dakle, u čemu je fora sa tim brendovima, ono, ajde sad, ono, ala Balenciaga i slično. I šta je to što njima daje toliko veliku moć, ono, takvu pažnju i takvu vrednost na kraju krajeva brenda? Ovaj, šta je to što su oni doneli na to tržište? Znači, kao kad se pojavi onaj, što su svi nosili godinama, Supreme. Znaš, kao ja sam taj fenomen, taj fenomen uopšte nije bio jasan, znaš. Ja počinjem ono iz nekog ko zna ko Google, ja to posmatram, verovatno nešto potpuno pogrešno. Priču koju imaš iza nečega, sve priča, samo je kako ćeš prodati, a cena je ona koju će neko da da za to. I cena svake godine tih patika raste, zato što su ove godine prodali više nego prošle. I mislim, to je potpuno i dalje kao... Simple as that. Apsolutno, kao ne, a kao što smo da se vratimo na početak, neki brand ima 8 kolekcija ili 6, jako njih malo ima 4 kolekcije godišnje, znači dolazimo na tu nekakvu brojku od tih nekakvih 6-8 kolekcija godišnje i ti u svakoj imaš jedan cilj, to jeste da prevaziđeš sebe prethodne sezone, da imaš novi show, da imaš novu priču i da prevučeš ljude sa tim. I onda u svemu tome ti moraš da praviš nekakav buzz, nekakav hype, da izmišljaš nove stvari i onda je tako i Balenciaga u tom trenutku došla sa tim nekakvim East Block estetikom koja nije postojala i samo su se ukrcali na taj voz i svi su ušli u taj voz i dan danas se voze sa tim. Ali kakva god je ta Balenciaga, ona je dalje fantastična. Ti dalje kao kada kažeš Balenciaga sada misliš na te ružne patike. Da. Uglavnom. Ali ti kada dalje možda malo zagrebeš u nekakve stvari, ti dođeš do fantastične, mogu da kažem, umetnosti za tog brenda, do fantastičnog dizajna, do nekakvih ono krojeva koji su, ti vidiš da je neko ko jako puno zna i radi, stoji iza toga. I nije samo tako relativno, neko je sašio neku haljinu. Da. I dalje zvuči kao sad kad pričam, kao dalje pričam o nekoj haljini, da. Ali mislim, stoje ljudi koji se bave umetnosti iza toga. Da. Meni je bila fascinantna njihova Instagram stranica, ono, zapravo, koja je totalo, znači... Kače, i to je opet, ono, kao danas će sve da okače, sutra će sve da obrišu. Da. To. Da. I sad mi pričamo o tome da su oni obrisali. Da, oni su bukvalno fenomen za sebe, da. E, a sad kad govorimo o tim brendovima, okej, da idemo fast forward u današnje vreme, u savremen trenutak, koji su to brendovi koji su danas privlače neviđenu pažnju, ovaj, za koje pretpostavljaš da će možda sutra biti ono D kao brendovi u tom pogledu i šta je to što oni donose danas na tržištu, šta je to, kakvim se to narativima danas moda bavi, ovaj, i šta je čini relevantnom u ono, tom širem društvenom kontekstu. Mislim da je više stvar komada, mislim da je više stvar ono kao unutar brenda jedne stvari koje svi hoće da imaju, svi žele, trude se, priča oko tog brenda i dalje je Hermes Birkin torba stvar za koju se ljudi ono stoje na ulici, daće ti procenat da uđeš u radnju da mu kupiš jer on može samo 2 godišnje da uzme i ne može da dođe na listu i zato što postoji priča, mogu da proizvedu više torbi. Svake godine raste cena, ili želiš više, želiš je više. Mislim da... Da, čoveče, potražnja i ponuda. Ponuda i potražnja. Da, mislim, ti danas imaš ono i waiting liste u second hand shopovima. Mislim kao... Stvarno. Da, zato što ono kao ti znaš da... Tamare se obluči u second handu. Možda neko od nas u Srbiji, ali ti imaš ono kao i dalje u inostranstvu, ono kao, okay, ti najaviš da će izaći nekakav komad koji je, ne znam, arhivski Margiela kad je on još radio i ti onda sad tu imaš ono kao nini stvar cene, opet prave bazu oko svega. Svi hoće nešto da imaju. Da, vidiš, to je ono, ali opet i tržišta postaju globalna, sad valjda se to sve nekako
jedinstveno pokazuje. Ja sad to u industriji, u proizvodnji, u održivosti, u svemu tome, pitanje je ono kakav efekat ostavlja, znaš. Sad meni je... Dakle, Vogue će ovaj naš, odnosno, jel te, pošto je to deo internacionalne zajednice, jel te, nije to sad samo naše u tom pogledu, u suštini sadržajem, pored ono tih osnovnih i ono neodvojih modnih elemenata, obilovati ono sadržajem koji će imati širi kulturni društveni značaj kao. I koji će samo biti akcentovan posebnom estetikom. Upravo to, ali i taj kao modna stvar, naša prva naslovna, mi nemamo haljinu Spring Summer 2016 na naslovni, nego imamo arhivski komad Lanvena koji je radio tadašnji kreativni direktor Albert Elbaz, koji je, dakle, priča je Nataša Vojnović, naša najveća ikona modne scene koja je ikada postojala. Koja ima, kako peše, 9 naslovnice. 9 naslovnih američkog Voga, ali mislim, ona je nešto potpuno drugačije od neke manekinke koju ti očekuješ. Ona je ono, otprilike, životni guru koga možeš da slušaš satima i njena priča je fantastična i tačno je upala u taj moment mode kada je ona bila najveća u svojoj istoriji pre tih nekakvih ono 2000-te pa nadalje. Ona je dakle snimala kampanju za Lanvin 2006. godine i fotografija koja je bila na kampanji, kreativni direktor tadašnjeg Lanvina je to obožavao očito i uzeo je njeno lice, isprintao na haljinu koji je sledeće sezone pustio na reviju. Što znači da on pustio haljinu sa njenim licem na reviju, nakon te revije poklonio haljinu Nataši. I ona je do pre 2 nedelje kada smo slikali naslovnu to držala u svom ormaru i nikada nije nosila. Tako da smo mi uzeli zapravo haljinu sa njenim licem iz njenog ormara, što je arhivski komad star 16 godina koliko već, i slikali za naslovnu. Tako da to ide i u takva nekakva ono dublja istraživanja i značenja, ne samo uzeću nekakvu haljinu jer mi odgovara plava za naslovnu. Da, kako ste slikali Jasmilu Žbanić, to me zanima. Fantastično. Da, to jedno čekam da vidiš. Mislim da je i njen feedback nakon snimanja bio da je bilo oduševljena, zato što nju je snimao naš kreativni direktor Filip i on je tako mlađi, pun entuzijazma i nekako ne potiče iz nekog sistema da ti znaš nekakvu normu kako se možda na takvim snimanjima ponaša ili bi trebalo, on je došao, imao je super pristup ka njoj, on je nju vodio kroz snimanje, ona je rekla, ok, ja tek sad vidim kako izgleda kada ja vodim glumce kroz svoje snimanje, i ona ležala na stolu, otprilike, ono, snimali su u starom hotelu u Sarajevu, radila akrobacije, slikala, i to izgleda fantastično. I to je samo ta razlika gde ona može dođe i da uradi portret za jednog fotografa koji će tehnički biti besprekoran, ali kao otišli smo korak dalje i imali smo ono kao snimanje s njom koje sigurno trebalo dokumentovati i u formi videa jer je to bilo fantastično. I rezultat toga i sam proces gde ti nekakvog reditelja vodiš na svoj način i radiš ono što ona radi drugima. Da, vidiš, zanimljivo. To je nešto o čemu nisam pretarano razmišljao, ali u životu sam se sretao na neki način sa time dosta puta, a to je opustiti ljude i otvoriti ljude za neku tako užasno javnu stvar. I ono, talent za sebe, proces za sebe. Kad imaš dobar brand koji ima dobru reputaciju, to nekako bude lakše malo, jer onda već su ti negde vrata barem otvorena, da se otvori komunikacija i da se malo te stvari s jedne strane, ali s druge strane, ono globalno nepoverenje u medije i po principi po kojima medijski sistemi rade danas su automatski stvorili tu vrstu skepticizma i odbojnosti, znaš, jer ovde ti kada prilaziš nekome da radiš nešto s tom osobom, ti se ovde ne suočavaš samo sa tom osobom, nego i sa celokupnom reputacijom koju su svi drugi brendovi... I koju ta osoba gradi, šta želi da obuče i šta ne želi, za koga želi da ispriča priču ili ne želi. Mislim da je to ogroman, ono, svaki put iznova moraš da pokažeš zašto taj neko treba baš tebi to da da. Da. I u trenutku kada je Selma imala veliku izložbu u Berlinu, sigurno je svaki medij tražio da ona da nekakav intervju i priču. I sad kao, treba se istaći od svih njih. Da. Ja, što to okay, je, da. Znaš, možda su tražili inostrani mediji ili sumnjam da su lokalni. Mislim, da. Nekako ja razmišljam kao da sam u drugom, ja bih tražio, možda jesu, možda nisu, ali i nju smo slikali u muzeju na dan zatvaranja njene izložbe i uvek nekako nađeš nekakvu dublju konotaciju u stvarima koje radiš, da ne bi bile toliko samo... Da. Sajt? Hoćete raditi sajtove?
Radimo sajt, čitav tim koji radi na sajtu me verovatno sada proba da moju vudu lutku jer sedim sa tobom ovde, a tamo sve gori. Da. Ali radili smo sajt koji je Adria, koji je regionalni, gde smo morali prosto stavimo jedan deo sajta koji će automatski moći da se podesi na engleski jezik zbog svih stranaca ljudi. Mislim da je to dosta bitno kada neko dođe u našu regiju i sutra googluje najbolji restorani u Dubrovniku ili najbolja plaža u Hvaru da bi mogao da pročita tekst koji smo mi radili. Je razlog zašto smo radili engleski, prosto zbog svih naših ljudi kojima dajemo platformu za promociju. Sajt će biti na engleskom. Srpski, hrvatski, slovenački, engleski. Dakle, moći ćeš sam okay, ali isti sadržaj. Neće biti sada kao uređivanje sadržaja za Sloveniju, a za Srbiju drugi. Dakle, isti sadržaj, isti tim radi na njemu, samo će biti preveden, tako da svi mogu da vide, ok, naše priče na engleskom. Slovenci, jeli, kao jezik je de facto drugačiji da bi mogli da pročitaju na dnevnom nivou sve stvari, jer to mora biti užasno brzo i lako i onda ostajemo mi dalje. Tako da, sajt jeste nešto što je miks svega. Sajt je sigurno i nešto što... Domen? Koji će domen biti? Vogadria.com. .com, okej. I tu dolaziš do dosta kompromisa u kojima u printu i ne moraš, kao što su recimo... Ti, postoji nekakva SEO optimizacija, postoje nekakve ključne reči koje moraš da staviš i sigurno imaju tekstovi za kojih smo mi u fazonu još jedan street style. Ali kao, ti kada to objaviš, ti znaš šta ispunjavaš time i ti imaš nekakve KPI-eve na sajtu i tu, nažalost, ili sreću, ti moraš da imaš znanje i tu jeste taj miks da on bude i dalje relevantan, da možeš i ti nešto da pročitaš, ali da možda pročita neka devojčica na odmoru u srednjoj školi, dozvoljava ti jer ti imaš ono 10-15 tekstova dnevno, tako da moraš da radiš miks, da zadovoljiš sve i reputaciju i da ostaneš relevantan i da budeš brz i da imaš neke stvari koje znaš da će neko da čita i da imaš neke stvari koje su dobre zbog optimizacije, to je ono kao poseban svet za sebe. Da. U koji zbog zatvaranja printa i dalje nisam dovoljno uronio, pa nisam ni svestan svih problema, ali... Dobro, polako. Digital team će valjda preživeti. Znaš šta, pa preživeće verovatno, ali vidiš na što je ta luda energija s kojom moraš da ulaziš u te stvari. Ako si imao ova dve godine, koliko si bio na Mikonosu? Dva leta. Dva leta, brate, znaš što, dva leta tamo s tim ludilom, ovo ti je verovatno... Da. Ali mislim, sve, jako je komplikovano... Jedino što nema mora ovde da se kupaš, ali... Da, leto opet selimo ofis na more, ali kao lansiraš sve u isto vreme, to je pakao. Mi spremamo event, website, social i print u istom trenutku i sve dodatne stvari. Mislim, to je ono nenormalno. Jeste. Nenormalno. Ja sad dok razgovaram s tobom, u glavi vrtim ko mi je potvrdio za event i ko nije i da si mi ti rekao da si u Rovinju, a nisam stavio crveno u tabelu. Mislim, ono, baš je... Da, ne, nisam u Rovinju, nego sam u Dubrovniku. U Dubrovniku. Da. U Rovinju idem nešto kasnije. Da. Razumeš kao... Kad smo već kod kretanja. Da, kad smo već kod kretanja. Tako da je tempo nenormalan. Dobro, onda neću te više zadržavati, ostavit ću te da se vratiš svojim obavezama. Hvala ti puno što si došao, što si mi malo približio. Nadam se da jesmo, da, znači nećeš kupovati od couture, možeš da čitaš Vogue zato što će biti relevantnih stvari, a mislim da ćemo sigurno imati nekih ono tema i globalnih dešavanja koji će tebi biti zanimljivi pa da zapravo shvatiš. Da, neke stvari. Pa znaš, čoveče, znaš, moram polako se približim nekim sferama koje su mi bile tako daleko da bi ih bolje razumeo, jer očigledno tu postoje stvari koje imaju ogromnu vrednost, a koje, pa kao i sve ostalo u životu. Deo su svakodnevica koje možda ignorišemo i mislimo da smo više cool, da ne treba obraćati pažnju, ali kad malo začeprkaš, dođeš do nekakvih dobrih stvari. Pa nije poenta ni u ignorisanju, nego je poenta u tome da u stereotipima i u načinu koji posmatraš, znaš, i onda tendenciji da banalizuješ nešto što nužno nije možda banalno uopšte. Upravo to jeste poenta svega. A to onda govori više o meni nego o tom sadržaju, znaš. Tako da ja se trudim da proširim spektar svojih interesovanja koliko je moguće, a da opet to što pokušavam da razumem ne bude samo na površini. Da, znaš. I onda mi je drago da postoje ljudi koji razmišljaju na sličan način. Za prvi put. Hvala ti, Kućo. Hvala tebi. To je to. Nas za stvarnost. Ćao.